crne ići. Ako hoćeš da si srećan, potuti. Od sebe lepšu ženu ne sme ženiti. Jer lepota je lepa tek za slikanje. Dečko, treba život živeti krajnje. Gledaj iz gledišta logičkog, bolje njeno lice ružnije od tvog. Gledaj iz gledišta logičkog, uvek njeno lice ružnije od tvog. Jer lepa žena ima možda neki sjaj, a kad je pustiš samu, znaj tu ti je kraj. Ne neće ona deca, neće sudovi, a ne trebaš joj da so mnogo niti. Kad je tako vešto pitanje, nemaš mnogo čuke za razmišljanje. Pa to gledaj iz gledišta logičkog, bolje njeno lice ružnije od tvog. Gledaj iz gledišta logičkog, bolje njeno lice ružnije od tvog. Žena ima možda neki sjaj, a kad je pustiš samu, znaj tu ti je kraj. Ne neće ona deca, neće sudovi, a ne trebaš joj da so mnogo niti. Kad je tako nešto pitanje, nemaš mnogo čuke za razmišljanje. Pa to gledaj iz gledišta logičkog, bolje njeno lice ružnije od tvog. Gledaj iz gledišta logičkog, Und jetzt Fellatio. Rozojenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Ajde, Geri, jako vam je da! Nema da prska, nema da... Znaš, sad sam, znaš šta sam danas? Danas sam Zoki Šumadinec Min, kada se raduje, pa iz radovanja pređe ovi, znaš ono kad pa se seti da život sranje. Znaš ono kad se seti, što... Ne znam za kafidžonku jedine, za Zoki Šumadinec. Ne znam, Zoki Šumadinec, kad je bio u nekom realitiju i kad kreće, kao, puštaju neku muziku i sad kao treba se raduje, sad snimaju njega, kako ne znaš to jebati? Pa ti što umriti kreće? Ba, moram da vidim. Znači, on kao ustaje iz kreveta, onako posran, ono, bude ih pre vremena puštio neku kao muziku i kao zadatke da se raduju. Vidiš neko je kao okrenu, ne, ono bukvalno kao 5 sekundi to gradio. Sneveseli se, sam tako, joj, pa zoki, što sam djeci teški sneveseli. Što bi rekao, Neša Twins, kad vidim ko sam, kad vidim gde sam. Gde sam, aj, aj, aj. Samo to mu se desilo. Samo to mu se desilo. I tako se ja sad osjećam, kad si ti u ovo bedno jutro pustio, u jebim ti materi bedno jutro, si pustio, ovaj, Zoli, u stvari, si dao, dao si mu da pusti kasetu sa muzikom iz predstave Trinidad. Trinidad, da, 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 evo te strašno. Ljudi, ovo je zlo, ovo je, znači, mi ljubitelji džubreta. Da, imamo... Sećamo se te predstave, jer je prvo u njoj igrala Branka Katić, onda je zamenila ova, kako se zove, Branka Katić sa AliExpressa. Ivana Mikić. Ivana Mikić. Ona zamenila, tako je? Pa da, jevo. Joj, da, tu Branko Vidaković glumi Roberta Mičoma, kako to traje što je pisao Pajkić Nebojša. Ne znam ko je pisao. Ne, Pajkić Nebojša pisao. Pa dobro, da, ne sećam se. Pajkić Nebojša. Samo se sećam, jako dobro se sećam estetike, jako dobro se sećam vremena, jako dobro se sećam atmosfere, svega toga. Da. Đubre. I ovaj, znaš, ni popičkali posle, onda Branko Vidaković to uzeo i napravio svoju ono verziju bez Pajkića, i gurno kroz venu. Protero kroz ruku, naravno. Ovaj Branko Vidaković je napravio kao neku svoju socsku verziju za kursađe varijantu, kao da može lako da nosi na put.
Čekaj, ko se prepravio je, razumiješ. Ne, izvini, ja to poštujem, molim te. Ja instituciju, ne, ne. Instituciju drpanja. Ne, ne, drpanja, ne samo to, nego instituciju. To su se nisu udili nešto. Ja, pravljenje ovi varijante narodnog pozorišta. Pozorišta za šire narodne mase. Ne, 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 on je napravio svoju urnebesnu komediju. Urnebesio, molim te. On je urnebesio, on je uzeo komediju. Poštuj stvari, ja sam ti rekao u životu. Moraš kupiti novo auto, moraš ići u zatvor i moraš napisati urnebesnu komediju. To su jednostavno, ja hoću da napišem urnebesnu komediju, jer ja želim da, kako bih rekao, da reči Tomčeve reči, kako se zove, da je, šta je kazalište i kako ga treba, treba im razjebati. Do kraja ga treba. Treba im razjebati tu njihovu sliku o sebi i o uzvišenosti samog sebe u odnosu na sve ostale. Jeste. Jednim narodnim... Profesija koju treba spustiti na zemlju glumci. Tako je, i to i time ja ću to... Samo, tako što ću napraviti redite, najnarodniju mogu. Koji su mrzili glumci su napravili najbolje. Najbolje, Stojiče Stoleski. Kako se zove? John Carpenter. John Carpenter, i tako dalje. Tako, ne moramo dalje. Hitchcock i ostale. Samo oni reditelji koji su mrzili glumci su napravili velika dela. A ja seći kad su oni popičkali, pa išli po sudi kao, ti si ukrao moje koje intelektualnu svojinu, a on napravio, on napravio verziju za domove kulture. On John Koza, razumiješ. A on kaže, ne znam gde sam, ne znam ko sam. A dobro, ako ćemo iskreno, imao je to i Lane Gutović sa ukradenom ličnošću i imali su to, znaš, ono... Znači, Lane Gutović napravio karijeru od ono, vidi, glumio nekom projektu, dopada mu se nešto, drpi i samo napravio... Ne, ne, ovo je bilo sam, znaš šta je, ovo je bio napravio Šojić. Nebesna... On je napravio Šojića. Aha, napravio, napravio on još u karijeri, imao on sve te ime. Ne znam. Imao dosta likova da je on, ono, jednostavno samo, kao, ovo je dobro, ne trebaju mi ostali, neću delim pare. A dobro, je bi ga nije to baš bila tako velika lova kad se zajedno, a kad sam ode glumac tu zaradi dobro. Okay, zato i kažem, ne, a, da. Zbacimo ostali iz jednačine. Jugo 45, ubaciš nazad ono, ove, krpe, Bog posle krpe ide. Izvediš tamo, zalepiš u gradu, nastupam tu i tu, znači ne plakate, nego krpe koje možeš posle da vratiš. Krpe su ono što zalepiš u zvučne bandere. Pre, tako, na ulici. Preko, a, preko kolovoza. Tako je, tako je, svi vide i onda lipnje kolovoza. Nastupam tu i tu, tada i tada. Ja sam pre, no, jebeš mi sve. Neka vrsta, naš čabari je jeste neka vrsta toga. Kad pogledaš. Ali dobro, mi mlađi nismo ni imali veću produkciju. Pa nismo, ali idemo u tom pravcu. Zato, to, zato, ja volim. Ti ja i eventual gitara. Ako nema gitara, daj nam gitara. Da, ali zato volim. Pa, čekaj, mi smo ti bukvalno, kako da ti kažem, mi smo stand-up nastup najjeftinija forma pozorišta. To je, mislim, naša borba zahteva da se... Mislim, kad nema profita, nema ni ulaganja, tako, staro pravilo. Tako, staro pravilo, kad ništa ne zaradiš, ne, nisla da idi od da ulažiš. Tako da je... Ja, ti si Danica Popović, profesorka za ekonomsku fakultetu. Sad sa ovim ove rečenice koje si izgledan, kad veliki, nema ulaganja, kad nema profita, nema ni ulaganja. Ulaganja, naravno. Ko će da ulaže u neprofit? Mm-hmm. Nego sam ti teo reći, ja sam pre 20 godina na jednom od onih, znaš li, oni hodnik sajam knjiga. Da. Znaš, one jadnosti, da tako ti neki treš izdavači što izdaju mm-hmm. stvari, uglavnom kojima isteko copyright ili fašističku literaturu i tako to, one neki Ihtus hrišćanska knjiga, Nova iskra iz Birminghama, znaš, tako te neki džubre izdavači. Ono, u podhodniku. 156 ravnogorskih ono izdavača. E tu sam ja kupio knjigu Nove srpske drame i Sidora Bjelica i Nebojša Pajkić. Tu imaš tekst o Trinidada, od drame Ljotić i od drame Saga Umprofila. Opa. Da, teško đubre, ove, a na predstavljanju toga bilo dobro ima na Xzab na ovom XYZ portalu Periluković-a, u onoj sekciji bolje prošlost ima tamo ovaj izveštaj sa promocije te drame u Beogradu, da bi neki čak i skandal, ono. Šta se desio skandal? Pa ne, ovog sjeća. Neko odnio sa soka. Imam i ja ograničenje u sjećanju, pogotovo u 7.07, kad nisam spavao, ništa, ono. A ovo, vidim šta kažu mladi. E, jutro... A si se radovo danas, jaju, šta si zvekno? Si zvekno jaju? Ja, dva jaja, ova mala i... dva jaja i kiflu, da to zvuči sve. No, neko si je. Dva jaja, više sam se obrdao. E, si ga zguto. Više sam se obrdao sveže puter kifli. Mlađi, ali ti imaš utisak da napravi nešto nije u redu, da napravi zagušljivo jako? Imam utisak juče, nego lomi juče isto danas. Ne, materi, ne mogu kao da kao, znaš šta mi riši napadno, na kad dođe komšinica da keva farba. Da. Amonijak, bre, osjećam jebate u vazduhu. Jer osjećaš da nekako zagušljivo. Pa, kao da si stopirate, ušao, stopirate. Ne, kao da si ušao u štalu. Mm. Napolju je štala, razumeš, baš se osjeti amonijak iz mokraće, jebate. Jeste, jeste. Ali iz stočne mokraće. Da. Ubija jebote, nešto nije u redu. Nešto brinje, pa si cijelim ovim putima.
cijelim ovim putem od kad sam ustao. Da. No. Jes, malo nekako, nije disljivo. To sam da kažem, nije disljivo. Da se Novi Beograd preimenuje u Novi Zemun, ne biste se isto, ne bi zadržao bi vas Beograd. Nije to pitanje da bi mi vas uzeli. Uzeli bi mi vas. Iako we are fighting for a Belgrade society, ali Beograd vas ne bi dao. A mi moramo nečem da podmirimo njih, ne bili ostatak Vojvodine se spasao. Tako je, gledajte to kao vašu žrtvu da, da se izvuče neka 2 miliona ljudi. Mm-hmm. Na kraju kraja, ako hoćete pobignuti, uvijek imate kuću u Banatu da kupite za jeftine pare. Mogu li, a više neće kad postane nezavisno. A pa dobro, ali do tada može. Skočiti cena. Mm-hmm. Znaš da svogde, da gleda čovjek ima retreat from Srbija, to košta. Mm-hmm. Mogu li deca na neuranak? Zato što sam sad vidjela majicu teško vama, isti sam ko mama, pa da znam da rezervišem nečije dete za taj dan. Ima majicu, nemam dete. Evo za Davide, jedna gospođa napustila dobru poziciju u fabrici automobila u inostranstvu i u malom mestu u Hrvatskoj otvorila hotel za mačke i kaže da joj se to isplati. Pa naravno da joj se to isplati kad je u Hrvatskoj. Pogotovo nekom turističku. Isplatilo bi se to i u Srbiji. Ne, i ljudi koji držite... De, u većem gradu, u Beogradu, da napraviš to. Znam dvoje ljudi koji držite kao hotel za kućne ljubimce. Da, Riknjave od posla, znaš, da ostavim, ima to posla. Pa, onda Riknjave od posla, on prati košta, zarade pare, jebate, Riknjave od posla, pa moraš, nema, bez Riknjavanja nema para. Mislim, osim, Zoli, ako, Zoli. Ako si pošten čovjek. Mm, Zoli, kako tu ste dildo bio, prekinuo si Belindu, majmune. Sa gledišta, logičko, koliko te nervira, koliko te nervira od 1 do 10, imitiranje tog ovaj kako se zove kao tog nekog a što je najgore to, to oni kao oni pravi Jamaican Jamaica oni ne imitiraju Jamaiku više imitiraju onoga bre kako indeksovci imitiraju studente iz Afrike onda pa dobro 80-ih a da, zapravo a, imitiraju ove a kao raste neke ono pa jes ali su trini da to nije ovaj Jamaika to drugi druga osoba pa dobro ali ima ali ta kalipso muzika ne kalipso i to je zapravo to je sve kao onaj veliki crtani o kalipso muzika sa kao sve Stahije Brzićke da onaj movi ma je to više sve to mi sve muzika to mi sve under the sea pa sve under the sea ali ima taj tačno znaš koji je to crtani ono kad smo bili klinici kada da ovi dve žabe ponču nisu žabe dve žabe a isti proizvodnja evo Stahije Brzić bre ono kad mu dolazi onaj ovi da traži devojku Vraćam se kući u Trinidad, ne znam gde i ne znam kada oni ide peo isto. Znači, ovo... Pojao sam ljudi, burek, naredno dva sata život neće biti sranje. Zoli, pođi s nama. Zato ne nuj, ne na ti, ti se nemoj brinuti, on će tebe voleti. Znaš, ide on kao, kad on je soundtrack muvanja Eustahije Brzića, neka buba. Ove, ali identičan je način pevanja. Džukat me cima dok nisam ustao, sad on leže i spava dok ja dolazim k sebi. Kao šladna torta, uključujem se na Lajte Kjeri Jakobsfelda, bravo, dobro jutro, izbjegu si Zolija. Dobro jutro. Kako mi je žao što zakasnim na Zolija. Šta je bilo, Mambo ili Baba Ruga? Ne, ne, on je u fazonu. On izluči obskuritete. Sa gledišta logičkog pesma. Bilo bi bolje, pre kad je serija išla nedeljno, počekaš pa moraš da pamtiš šta je bilo prethodno. Ovo sve na kliku ubija smisla, apsolutno se slažem. Zato sam bre, i zato se vidio... Oj, kako se menjaš, ono ja sam ti to govorio, kad sam ja to govorio pre dve godine, govorio si, ajde bre, šta je... Zasitili smo to, tačno, ne, znam sam što, znači se zaštiti to, znači se neminovno je došlo. Čeka se bre, jedan neminovno. Neminovno je Netflix doveo do toga da se stvarno se baš svi... Ko je sad velika? Chase is better than the catch, zapamti, rekao je, moj veliki mislilac Lemmy Kilmister. To nije tačno. To je jako tačno. Samo je tačno... Skoro. Hiperprodukcija Netflixa, koliko je opao kvalitet Netflixa u odnosu na HBO. Jebe, te su pevali ono grupa House opada polako ugled Netflixa. Koliko je HBO zadržao kvalitet, a Netflix baš original njihovi. Sad na Netflixu najviše valja gledati ove serije što je otkupio. Da, teškog treša ima na Netflixu. Znači, zajebo se na dva puta kao nešto random. Oni su gledali dobro na Netflixu. Norveška, ali to baš na Norveška mislim da javni servis njihov se snimao. On je Ratni Mornar. Si gledao? Tri epizode po sat vremena, odlično. A jebik, to znaš da bi dao. Tri epizode po sat vremena, mini serija, mini serija. Još nisu moje serije krenule, kad ih snimim i krenem. Dobre, baš je bilo okej, to sam baš se radao o ovim civilnim mornarima norveške, ove komercijalne, te trgovačke mornarice koje je uhvatio ratom. Da. Znaš kako dobro, baš fino. Pa onda ovako...
Juče slušam kako ocepljate Vojvodinu po administrativnim granicama. E, nećete ga majice da uzmete. Nećete ga majice da uzmete. Ima da uzmete zemu nazad sa sve centralom Srpske radikalne stranke I Novi Beograd sa Vučićem I Šapićem. Šta vi mislite da smo mi Beograđani naivni? Ne, nego nećemo mi da ugradimo odmah sebe bagre, razumete, u tek stvorenu državu. Znači, we're fighting for the Belgrade society, zapamtite. Šarenom artikla danas 46. Rođen srećan ti. Bravo, o, srećan rođen Šareni. Sinoć je bio baš dobar na futbolu. Igrali smo zajedno u istoj ekipi. Ne si isticao. Neko bi rekao da ne mogu, ovaj, kako se zove, da ne mogu, da ne može jedna ekipa da izdrži dva takva futbolska maga, ali mi smo nekako uspeli, čak smo I pobedili. Opet ste bili Voltron. Voltron. Spojili u jednog polu dobrog futbolera. Ove, nakon piva. Daško pomene putrki I flu, setim se video koje sam gledao pre neki dan, tipa Englez u Parizu. A, da, jako dobro. Svi da Engleza. Mm. Nije Englez, mislim Italijan. Mislim da je lik Italijan, stranac uglavnom. Mm-hmm. Stranac u Parizu. Da si vidio cara što pravi top 5 croissants in Paris, a za jeba sve vreme ide na demonstracije. Znaš kako je dobro? Znači, jede, ono iza gori, ljudi se tuku, policija ga vuče, on je kao samo došao da recenzira croissane. Znaš koliko smešan klip, imamo 5 milijuna pregleda za 3 dana. Znači, I završava ga, popne se sa masom na neki spomenik. Znači, ali sve kao nosi ga, znaš, kao on je... On je došao da recenzira croissant. Da, I pravi se lupa sa ovo što se njega dešava kao, pa to je kostal komedija. Jako smešno. Da, da. Ono liko I trče masu, on trči, znaš, po suprotnom smeru, on stoji I govori u kameru kao, prh ko testo, kod, ne znam, pjerana I pet croissana, probaj kaže da zaključim kao najbolje, da on se kao nalazi, pošto masa se popela, neki spomenik, ono, pa popentrala se masa, I on tu sedi s njima I kao, najbolji croissant u celom Parizu je ovo, jako smešno pogleda, odličan je lik. Ove, da, priča njima I proba ih dok protestanti guraju policija ga pendreči. Odlično, odlično. Netflix su ljubavni vikend romani edicija Senke, a HBO klasici ruski. Da, da, da. Dobro ime jednog I drugog. Mislim, stvarno, to sad je hiperprodukcija Netflixa. Ima jedno vreme Netflix bio bolji od HBO, mislim, količinski su izbacili nešto dobro, a sad su baš... Otišao Netflix previše u Vogue, a ko previše ode u Vogue, bude broke. ima u Panču Burik s kolenicom. Ima, to je sad svude ima, da. To ne volim, ne Dobre volim. Sezona serije Ted Lasso, Succession. Moram nešto kažem, sad ću naići na Odium, verovatno, ali... Mlađe, ti prodala Succession? Gledao sam I ono, nije loše je bi ga sad ono, da bi se ne sviđa, znam, da razumem te šta je šta tako, znam sve mi je. Jo, davno nisam tako promašio brod. Da. Znači, svi kao pametni, to kao jako pametni, se, za internet pametni ljudi. Jako, ljudi, šta ja ne vidim, ono, šta ne vidim? A, dobro, možemo malo šta I... Šta ne vidim, ovi, šta možemo ne vidim. Elementirati o tome I vidjeti ovi, šta je znači, to što te nervira, ali ljudi se jako lože, te plaču, te vole, te su, ne znam, za ovo pozove, pretposlednji epizod, to je bilo neko ludilo, kako se primjeli. Kako mi to... A, dobro, razumijem. Zadnji put toliko nisam ovaj, bio s masom na Game of Thrones, to je posljedno kad sam baš bio sam kao... A, jevi ga. S tim što me Game of Thrones tema uopšte nije zanimala. A ovo sam bio, daj da vidim, I onako... Ja, a možda je malo da mu daš šansu, a možda je nešto nije za tebe. Šansu, mislim. Dosta si gledao, jel? Juj, znači to je bilo, bavam smo u 4 epizode pogledali. Dobro, onda dosta si pogledao. 4 epizode, rekao, mislim, izvinjam se, dragi HBO-e, ali boga mi, našli, negde smo se razišli, ovaj, usput. Dobro jutro. Ču malo slušati. Šta si nam lepo slušati? Šta sam mislim slušati? Slušaj, Moderno. Zdravi, Ljubavić, mogući još minut. Jesi slušao ono moju pesmu Moderno? Moderno. Ja bih tako prepevao pesmu. Moderno. Ja mislim, izvinjam, ali nešto ga je ovo bio single verzija izgleda. Nije. Gari moj, 4 minuta. Znam, nego smo se... Kasno veri te sportu ušao u naš organizm, izvinite, ovo ste malo čokoladni gaoči. Zato što smo kvadratiš praktiš unili usta u trenutku kad je to bilo prekasno. To te pozdravlja slušalica Olja iz Pešte. Hvala Olja, draga Olja. Znači, ljubim te u kvadratiš praktiš. Kolekciju malih Ritter sportova sa po 4 kockice, ima ih jedno desetak I u svim bojama. United Colors of Ritter Sport. Pa smo mlađa. Kju se nam sepe, ću samo reći. Pametno smo, on je tvorio nugat, ja participant, pa smo platili participaciju. I podelili. Pa smo onda podelili da svako dobije po dve kocke. O, ali ovo kombinacija. E, dobra kombinacija. Znači, nugat I marcipan u istoj. Kako bi to bilo dobro. Nugacipan. Nugacipan, da umjesto nugacipan. Crna čokolada, uvijek uz marcipan ide crna čokolada. Pa I, znači, I kada dobro ide. Zatvorili, dobro legne. Sam misli, kad bi zatvorili marcipan u nugat. To bi bilo... To bi možda umrli ljudi od sreće I onda posle više ne bi ništa bilo dobro u životu. Naprobali su I to. Mm. Sve su probali. Kontam da više nikad
to ti posle ne bi želeo ništa. Da. Sve bio bi ti to vrhunac života. To bi ti bio jastog groba tvog. To bi ti bio bukvalno, da. Ove, to bi ti bilo kinder jaja punjeno na telom. Mm. Sveći tog življavanja kada je rekao, mene mi je jednostavno reći, uzme, uzme kinder jaja kao cječe vrh i natrpa ga na telom. I kao ovo je kao slatkiš koji ono mršu. Da, da, da. Ne znam, ovi... Ne znam, ja od kad sam probao kremudino ćolo, sve ostalo je stvarno. Bukvalno je mlađo. Sve ostalo je 10 pratova ispred. Nutella je postala cipiripi. No. Znači, Nutella je postala cipiripi. Moram reći, da, moram reći za one koje vole čoko kafu kombinaciju. Čokafu. Ima ovi u, u Lindi, imaju u Lidlu, imaju kombinaciju kao krem sa zrncima kafe i granulacija kafe je idealna. Znači, moram reći kombinacija. Granulacija kafe u tom, zajedno s ovim ko voli, ja, ja volim, ne mogu reći da... da... To je tiramisu. Nije to tiramisu, to, to je više neka mok, mokračino. Čokomoko. Čokomoko. Malo kao mokasto je onako. Ali je dobro, ta, ta kafa koja se drobi, kad je gricneš unutra ti komadići, košta nije loše, znači zanimljivo. Iznenađujuće dobra horror serija neće bio From. U, From. Počinje tako što šerif ide sa zvonom da upozori sve da pada mrak. Da, da, da. Se karakondžule i vampijerije, ima i mrtve dece. E, znate ko šta meni kažu? Kaže serija super, krene i da onda bude Chamber Riders and the Star Sheriff. Sad da je to istina ili ne? To je generalno problem kod svih horora. From Tom i Gvero pomenuo pre godinu. Eric dana. From? Ne. Ove... Pre godinu dana mi je pomenuo da je zanimljivo. Koji je deo Buda, a koji Pešta? Pa ovaj bliži nama je Pešta, kad ideš iz Srbije, ovaj da. Bliži nama, što prvo dođeš, to je Pešta, a pređeš Dunav, to je Budim. Budim, je, eto. Da. Ove, obično, pe, nisam gledao u Pešti je najveća zabava. Naravno, nisam, u Budimu se spava, u Pešti se guzi. Mm. Nisam gledao Succession jer sam zaključio da je to serija o patnjama bogatih i da treba da budemo solidarni s istima koliko grešimo. Apsolutno, apsolutno. Mm. Succession je rich porn i bogati plaču. Gramđivo se gomilaju neviđeni novci, a bukvalno svi su u Grču i nesrećni u centru Beču u hotelu, nego počela druga sezona Yellow Jackets. Poslednja Marvelous Mrs. Maisel i šta ti više treba u životu. Ima serija, da, mislim kako je rekao, ima tih viceva. Ima, ima, ima raznih viceva. Ima raznih viceva. Dobar taj lik je. Ima, ima raznih viceva. To je najbolji. Gori je, Gari, on je gori od onog našeg, razumiješ? Ja mislim da je, ali da. Ovo je teži, ovo je veća težina. Forestim, mene taj ima raznih viceva. Znaš kako me podsjeća na onog naci istoričara Bojana Dimitrijevića? Jeste. Ja te podsjeća njega. To ja, meni je u glavi ja sam mislim da je on. I onda, onda mi neko lakše zamišlja da bi se više grohotom smejao, da bi isključio savest i smejao se ljudskoj nesreći što bolje, mm. Ja zamislim da je to naci istoričar Bojan Dimitrijević. Meni, moram reći, ta žena mi više ne pripada njemu tu na tom videu. Razumeš? Sve. Nekako je, nekako ona tu zarobljenija, pa je to smešnije. Razumeš što ću ti kažem? Ne, ne, ona uopšte ne odreaguje. Niti u jednoj sekundi, mislim, njoj je cringe, razumeš? U kaktus nije nikom cringe do nas. Razumeš što ću ti kažem? Ceo video oni pričaju to svoje i jedno i drugo i žive u tom svetu. Međutim, u ovom mi cringe veći, jedno je tako, jer jedna od osoba joj je neprijatna, pa tebi pojačava neprijatnost što je njoj neprijatna i tako da možemo i o tome pričati. Ove, šta pojačava cringe? Kako je dobro video. Kad vam se obojici naglo pokvase usta kad počne pričati o hrani. Sad se nije pokvase, sad smo jeli. Sad ovaj problem što smo nalučili, mikrokozmili, jer smo stvarno jeli to što volimo. To je, da, to je. Da. Mi smo mislili da ćemo imati vremena da požvećemo. A to je ono što turba nego zove kvadratiš praktiš. To je kvadratiš praktiš. Kvadratiš praktiš. A to znači praktično kockasto kvadratno. Kvadratno praktično. A jeste, vala. Marticipan štangle, marticipan, sad ću sam govorio pogrešno. Marcipan štangle koje se prodaju na novu godinu imaju liniju nugata. Mm. A za kafa čokolada nenadmašanje. Pocket coffee! Tako, znaš gde sam ja jeo? Pocket optimizma coffee. Znaš gde sam dobru kombinaciju jeo toga, ovi, te marcipan unutra, a okolo da bude dobra čokolada u Klagenfurtu. Pa, znaš kako je dobro. U jednom od rodnih mesta. Ali, smo se složili s time da postoji bolje od Mozart kugle, da je to Sisi. Sisi je starija, bolja sestra pa od Mozart kugle. Znači, da. taj dodatak tog breskvasta, te arome breskve, to je sve što je... Pa, dobro, meni... Plus, na, što je isto, Sisi je mlečna čokolada, u Mozart kugli je neka sa više procenta kakao. Ta, da, crnije. Sisi je braunskija i unutra je marticipan i unutra je u sredini je breskva. Ajde, znaš da se Sisi ne mora da bude taler, možda i Sisi da bude kugla. Da, to se skoro je. Meni crna čokolada, Sisi kugla, dobra kombinacija sa ovom, sa narandžom. To moram da kažem, tamnija čokolada i narandža, to mi je ono kandirano. Da. To mi dobro, dobra kombinacija. Šta mi se, a zapravo one iz pre, progresa,
koja nam je bila najbolja svetu. Kandirana pomoranđa sa okolo čokoladom. Soko, a to okolo je mlečna. Mlečna, upravo si. Mlečna. Tako da ja zapravo jesam više namontiran na mlečna naranđa. Jeste, jeste, čovječ. Ali fora je što... Ovaj... Sto bananicu sa naranđom. Ima i to. Ima bananicu sa naranđom, menta, pade. Menta nikako. Menta pade. Pa da. A nije. Ej, ali ima kremasta. Kremasta nije loša. Ne mogu ništa. Menta I čokolada. To mi nije ono. Znači, after eight. Ujebate. Mrzim. Meni, to mi je kao povrećka. Meni nije, vidiš. Znači, ti ne voliš ni jogurta ste čokolade. Ništa, to mi se povrećka. Ne voliš jogureta. Jogureta je prelepo. Sve mi je to povrećka. Jogureta, znači, jagoda. Kiselo, jagoda čokolada. Ne, nikako. Ali menta, after eight mi je jedno najgori slatkiš u istoriji. Ono. Ne, a to je jedna od stvari koje se kao, ja, after eight ne svima stoji. Kao, ja, to kao skuto košta, razumiješ? To kao poklon, što kao divan znak pažnje, kao juka, to si ono damo... Ima socijalni after eight u Lidlu da se kupi. To si damo... Prijatelj, moj, znaš kako sam ga po... Kako ja ne volim Lidl, to sam skuto. Seri, pre dve godine si ga ugovorio da ga voliš. Pa si onda rekao da ti nerviraš, što je slatkasto. Otužno sladan, da. Pa prvo si pušio Lidl. Nisam, sad da vratim epizodu od pre tri godine. Prvo mi je bio slatkasto. Onda sam jedno vreme mislio da ima dobrih stvari tamo, ali sam shvatio da je sve slatkasto. Da, stvari, skonto sam da u Lidlu... Ima tačno šta možeš tamo da kupiš sam boje dobro. Skonto sam da me nervira što su unutra sve porodice sa natrpanim kolicima do vrha, nema korpa da se uzme. To nema veze sa proizvodima. Nema korpa da se uzme. Tebe ima korpa. Nema korpa u Lidlu mlađo. Nema korpa, samo kolica ima. A dobro imaš mala kolica. Pa dobro, nema korpa. I onda kad uzmem, ali i onda uzmem ovo, onda se skonto da... Nema, da kad dođeš deo na alate, drkaš. Zadnji godinu dana idem samo po te, po džubre alat. A džubre, ali ni... Džubre alat, džubre cijenje. Koliko ga koristiš, toliko ti je dobro, mislim. Sada moja umetna moja umetnička karijera se sklada u potpunosti oslanja na Lidl. Pa da, tamo nema kupujem platna. A sad ćeš za godinu, onda ćeš srati. Ej, platna su katastrofa. Ma nije, ja nemam tu šta bude loše. To, pa ima. Verovatno postoji bolje platna, ali to nije moj nivo. pa onda kaže... Hoće li u godinama koje dolaze... Na svaki zarađeni dolar gube dva. Gledalci ne žele da gledaju to ovog sranja. Najviše najbo CEO Disneya otpušten u nedelju uveče, kaže dok je bio na koncertu Eltona Johna. Ove, zamenjali ga tipom koji je bio arhitekta tog ovog sranja kod Disneya. Sad stvarno, aha, dolazi novi lik. Čekajte, a stoga... ko je popušio u Disneyu? I šta, zbog čega, zbog koje serije? Šta je Disney isproducirao pa da je toliko loše? Pa si meni izradila pare, sve je zaradio pare. Istina je da... Baba Yoda je zaradila pare u pičku. Ne, Marvel ima prvi put, pa sam ne znam koliko vremena ima opet pad u profitu i u svemu. U, nemo pad, evo te, ono, super baba, ono, i super deka Ljubiša Bačić u pičku, nemaju više šta, to je toliko dosadno i glupo kao ona stvar. Sad su na dosadno i glupo na Galemili Vokštinu, pa je sad ono ne gledio. Naravno, da. Sad ne gledio, sad na svata... Sad je crnac Superman, sad je ono, tranđa Batman, sad je, a, u pizdu materiju. Naprite na ove. Što ne napisati Sranđa meni, ja bi to gledao. A to jeste Sranđa, to se je rekli uputa. Ako se pravi novo, ko ćete da napravite? Napravite novo, pa mu dajte sve te osobine. Da. Zašto popravljate stalno prošlost? Ne. Zašto popravljate, zaboravit ćemo kakva je bila, bila je grozna. Da. Razumete, nemajte, to je suština. Znači, ne, ali moguće... Ne, ostavite onda, prošlost, ne, dobro, bude grozna. Ono, da bi Piers Morgan, koji me glavno nervira, ide mi na onu stvar. Da. Dobro je kako, izvinite, što znači... Piers Brosnan. Izvinite, to znači da kao da u Vogue svetu nema inovacije? Dobro mi je rekao. Da. Kako ćete samo da popravljate staro, kakav je to ono, to kao to nije u ljudskoj prirodi, jebote, da ono ljudi hoće ono progres, jebote, nekakav. Ali hoće progres kompletan, a ne dozme da ofarbate. A ne dozme da ofarbate ono kao. Miši steampunk koji je dobar sa ovim kako se zove, sa Vukom. Razumeš, nema mi Vuk sino bazirati steampunk, kao što je trailer, sinči iz trailer za ovaj Vuk Ringers, jebote. Znači Cronenbergov Dead Ringers su prepravili da sad su bliznakinje. Našao, na da seća se Dead Ringers. Da. Ona je lupo pomahnitali ginekolog što pravi ne sprave za mučenje. Da. E sad je ginekološkinja. Sad se ima nova verzija serija. Ovaj popravili su da ne bude više ovaj mislim kao popravili su da bude da bude luda ginekološkinja umesto ginekologa. Kome to treba? Da. Kome to treba? Kao zašto to? Pa kao... ne, ma mora, zato što je besmisleno sve. Zato što je mega produkcija, zato što mene zanima, ne znam više šta ti. Mene ceo taj tok misli kako je išao. Kao, došlo je vreme da se popravi ono, da se popravi body horror o kako se zove o psihopatama ono. Da. Kako? Moramo ga povukiti. Tako, ono. Da, ono transgender lesbian left-handed disabled person koja se identifikuje kao ne znam šta, da. Ovaj da bude. Znači, mislim,
Da, da gazi kolicima po genitalijama. Pre toga je bio Vogue Fidelity. Da. Isto je bio, ovaj, High Fidelity nije bio dovoljno. A kad Vogue cura, sad cura, cura radi, cura, radi cura, da, da, da. Ona kisela drži prodavnicu, ovaj, kako se zove. A koja je kisela prodavnicu? A, ona neka Zoa Kravić, da ona. A ne, ovi Kenjaš po Zoe Kravić, evo te gledam sam sinoć na Vox Populiju, ovo, sam vidio Zoe igra, neka, neka serija gde ona ima 30 godina. Ide sad, ide... Koja to serija, ona napravila 30 godina? Je li to ta? Ide I Vogue Files. Reboot X-Files sa diverse, more diverse cast. Au, čekaj, a to serija koja je potpuno pregazila vreme. Vanzemaljci sa po četiri vagine. Koji se identifikuju kao ne vanzemaljci. Koji se identifikuju kao ne vanzemaljci. Ne kao vanzemaljci. Ali čekaj, ako postoji serija koja je apsolutno pregazila vreme po svemu, to je da, X-Files. Da, X-Files. Ja tu seriju krivim, jebote. Jedina stvar koja je ostala. Ja tu seriju zapravo krivim za razvoj tog ono, antinaučnog mišljenja. A, ta, do, serija, dobro, ta, serija 90-ih, ta serija 90-ih govorila kako po svaku cenu treba da ono, da se znaš ono, kao, znam, kao, ako kažu da je zemlja okrugla sumnjaj. On to, to je baš početak tog đubreta. Ja se sećam kada sam ja video na početcima da. Interneta ono kad sam pročitao za Flat Earth Society koje bio sam rekao jebote ovo još postoji kao stvarno ladno ima PO box kao u Brooklynu. I kao znam pesmu od da. Bad Religion Flat Earth Society. Da, da, da. I ja kao u fuzonu ovaj kao juko ovo dalje postoji Flat Earth Society kao Novi I znam da smo Vladija bili u fazonu kao aj napravimo intervju s njima kao pišemo im kao ovaj međutim to se kao znaš, svi znaju da to postoji da je taj pokret dobio ponovan zamec a da je ja stvarno za jednu od tih stvari da ono za to kao kako da kažem za taj glupi skepticizam da. Taj ono kao skepticizam radi skepticizma krivim je delom X-Files da naš kod you cannot trust government je stiglo do you cannot trust science a dobro ja imamo to je kako bi Arku krivio za raspad Jugoslavije pa ne ali, ali jedan od sastojaka bio I tu Znaš, nije samo od ovoga. Jedino što je dobro, ali X-Files je zapravo bilo skoro je, skoro smo se jebali odnos između Muldera I Skalijeve. Da, je jedino, pogledaj si jeste. Jedino, kad skontaš, jedino što je što je držalo tu seriju je to. X-Files je kao taj, taj healthy distrust of government pretvorio u unhealthy distrust of science, razumeš? I onda je bila varijanta da, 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 je strašno, da je strašno I to je povećalo. Nije to rezultiralo. Internet je doprinio tome, a ne ovo je. Ali oni su bili su oni manikeni toga, nemoj se prema sebi. Znači, ta je ovaj, znači, apsolutno bilo... Znam, ali to je 90, mislim, kako ti tu kod nas... Ja sam mislio da će, znaš, sećaš se oni likova Lone Gunman Znam, serije, sećaš Lone Gunman ekipa. Ali, to su... Se sećaš na Anglije ekipa. Da, ali to, je to su 90-te, nisu oni ja, krivi za to. Jesu, jesu, apsolutno jesu. Ne. Znači, kad pogledaš, ali to je rezultiralo, ja sam mislio da će zbog toga što... Chris Carter nije to želeo, on je teo da ljudi budu više anarhisti, a ispali su ljudi više libertarijanci. Prati, on je teo da napravi seriju koja će, na kojoj će se ljudi paliti. Od te serije, pa čitao sam neki intervju posle s njima, on kaže kao, ja sam teo da obujem to, da to bude kao ono, ja sam da to bude više kao ono ono Dead Kennedys a otišlo je u Ralph Nader. Znaš, on je teo, znaš da mu je ekipa koja je bila kao ono glavni oni oni pomagači Muldera ekipa Lone Gunman sećaš se. Da, oni su bili da. Anarhisti. Da, I da. Oni su veliki stalno nosio majice, ja ne znam, DOA, No Means No, dosta je bilo, znaš, tako da lepo bi ali nisu to ljudi skontali, ljudi otišli u libertarijanizam, otišli u ovoga kako se ne Ralph Nader, nego kako se zvao onaj jebote kreten. Oni, bože, Rospero. Da, da. Na taj fazon je otišlo da. Sve. Da, ne znam šta da ti kažem, osim da ta serija je... E, eto nešto što smo mi počeli prvi, mi smo izmislili ovog dva antifašistička fronta, Ćosove četnike I partizane sa bradom. Da, da, pa to jeste, da, isto polešti na ozbiljno. Ove, pa onda kaže, ove, to su izmislili ljudi koji su kao, motorci, kao male terali uveče da spavaju, a njima se gleda u TV. Svi ste svići da spavate I to vas niko neće terati. Ove, dobra epizoda Džela Vjafre sa ovim iz Kultur Šoka, sa ovim, kako se bože, mačom je čupavo. Džinu Bananu. Sa Džinu Bananu. Bananu. Čekaj, Čela Bjafra I on zajedno priča. A to je sad, ne, ima jako dobro Renegades Round Table. Nis, a nema odličan, nisam. Da, da, podcast ima svi, ima Fred Armisen, ima... Ja, to si mi rekao, to moram Ima ovaj, kako se zove... Čekaj, zapiš, ne mogu da stignem. To ne po podcast ima, što lepo, pa ti, znaš, sve super, kad se pretplatiš, pa ne moraš da brineš, sam ti izbacuje kako izađe nova epizoda. Ima se Eugene Hucom iz, ove, iz ovoga, iz Google Bordela, dve epizode, pa ima Džinu Bananu, oni su baš dobri. Kultur Šok sad izdaje I singlicu za Alternative Tentacles, pa je kao promo, razumeš za to ono. Da, a oni su mi zainteresovani. Pa u isto vreme je bio bukvalno I nastupao. Ja, bukvalno vreme u isto vreme izašao Džino Banana kod Galeba I kod Džela Bijafa. E, da, tamo su. Isto vreme bukvalno. Da, da, da. Ovaj pa kaže eto opet debeli Kenja po stvarima koje ljudi vole pa se čudi što ga ljudi hejtuju. Lidl je super
Proizvodi su iz Belgije i Holandije. Da. Jesu, brate, dobri su bo proizvodi. Su uglavnom iz Poljske. Pa Poljska, ali ne, mlečni proizvodi su iz Poljske. Mm. Nema i Kenija ti sad ima za, i... Za propast društva su krivi zajedno Siniša Pavić i Chris Carter. Mislim da je dosta dobro izjava. Znamo, Siniša Pavić je u jednom NBA je čak i progresivan. Ne mislim na bolji život. Mislim na... Nije on tako loš na... čovjek, da čuš. Ja kad nje... Je, vidi, vruć vetar kad vidiš to je, brate, bilo... Ti znaš da je Siniša Pavić... progresivan. Hrvat. Molim. Sviš Bojić Hrvat, da, iz Sinja. Sad je sve jasno. Ali to je potpuno nevjerovatno. Pa, čovjek, pa sad je sve jasno. Čovjek je... Čovjek je napravio seriju da upropasti srpski narod. Čovjek je, što se kaže, etnički Hrvat iz tamo nekog Sinja. Četnički Hrvat. A ovaj, u, čovjek se oženio u Vlastince i... I tu ostao. I usvojio to kao da je tri generacije odatle. Saradnik na scenariju večno će ostati. Tila i daj. Tila i daj. Što ti radi juče? How was your day, Han? Juče sam prvo... Prvo sam išao gore vidjeti šta je odradila moja humana klopka za miševe i mogu ti reći da je ovaj odlično odradila posao. E? Dva od dva. Uvijek su u paru, kaže. Oni su živi ili mrtvi? Živi, pušteni naziv. Puto, kako mi je drago. Drago. Koji si uzeo? Uzeo sam... Klopku. Uzeo ono što se preklapa? Klopku za generala, ono, najbolje. Jesi uzeo ono Legvorda? Da. Ili ne, ne imaš brige, znaš kako ih... Možeš zatvoriti Britanca kada? Pa da, ma da. Ili si uzeo lepak? Ne, uzeo sam to što se preklopi ga ovako samo i on posle ga izvediš i zakopaš u zemlju. Ne zakopaš ga. Stvarno živi? Ma živi, bre, ne možeš da veriš kako su dobro. Jako su mali, to je ono što mene prvo zbunilo. Ne, dođe su mali. Koliko su mali, a koliko veliko govne imaju, majko, im ko bi Veronike Mozart, be. Inače su bile i puštene u prirodu. To je bila jedna stvar, a druga stvar je, poslu sam bio čovjek koji je bio zauzet cijeli dan pripremajući veliki spektakl. O kome ćete biti obavešteni putem medija kasnije. Putem medija nas. Pa dobro, verovatno samo nas. Pa daj Bože da ne samo nas. Ako ne budu obavešteni samo nas, znači dok ja ne budem u jet setu da čitam o mene u jet setu ništa od toga. Ne, ako budu čuli... Makar da kažu, ovaj gore sranje u životu nije napravio. Ako budu čuli preko nas, samo znači da nije uspjelo. Znači da nije uspjelo i to što kažeš. To je bukvalno to. I to što kažeš, moj dar, šta si ti radio? Ja sam te zgario surovo, sve sam surovije te zgario. Šta si radio? Jesi fraj štender and destroyer? Da, ja bojim pasmati. Fraj štender, koliko drugo nisi fraj štender? Ma, nažalost, ne previše. Ne previše dugo. To je njihova sramota, samo da znaš. Ljudi koji nas slušate, to je vaša sramota. Da, naš, vaš radio vodite mora u toku noći da fraj štenduje ceo dan, celo noć. Ali je najgore što ću ja smisliti da je što veštačka inteligencija napravi to jebote, nego mi piše ono pesme Nika Kejva. Napravite bre neku da lepo lišava pozdane, bez da ima posla se dorađuje. Pazi, ima kao, znaš. Nema veze, bar skini mi ono osnova. Aj, ovaj fot koje dobijem, nisi slikali na nekom jednobojnoj pozdani, sve slikali u salonu, namješta je jebeno, pa ne vidi se, razumiješ. Veliki fajt između dizajnera i fotografa. Kad bi ga stavljali na belu pozdani, možda bi bili lako, boli ih baš. Fajt između dizajnera i fotografa je, može se izmeriti samo jačinom fajt između konobara i kuvara. Znači, ta jedna mržnja ogromna, ko će kome zavući, ko će koga prevariti, kome će ostati bakšiš, majku ti, tako dalje. Da mi neko kaže, ajde izneseš cement za iste te pare prebiš, ali nije bilo. Znači ima prelamanje kataloga. Ali to je stvarno... Da, ali posle kad sedneš, verujem. Znam, malo potrošiš okej. Okay. Znaš koje bedno. Znači, a peče me, čoram sam, ne vidim ništa. Lego sam u 4:10, jutro sam spavao. Sram vas bilo, ljudi. Spavao dva sata. Sram vas bilo, ne znate, da uzmete da povećajte ona $2 na 4, da dale ne mora. Dale ne mora da fraj štenduje, čovječ. I noće si isto, znači, pem ti. I nađemo neki, ili vi što... Ja kad si... Napravite neki dobar... Napravite skriptu za ono. Napravite neki dobar program da piše serije. No. Siniša Pavić 2042 da se zove. SP. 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 SP 2023, eto. Program za pisanje domaćih serija. Dobro, to već koristi Milica Miloš. Ja mislim da taj program već postoji. Sve novu seriju. Sve novu seriju Milice Miloš. Zove se Zakopane tajne. Ko zajebavaš? Tri ne možeš da veriš. To je novi nivo. Ne, nisi nikad tako nešto vide. Šta misliš, se to dvoje gadova, ta nakaza i taj debil, ono, to je taj bračni par govno, da li se oni smeju kod kuće? Ne, oni misle da oni su potpuno žive, oni su postali... Ma misli da je to dobro. Postali su sloba i mira. Znači, ono, nemaju uopšte više osjećaj dodir s realnošću, krompir, ništa.
Znači, misli da je to dobro. On misli da je to što proizvede zaista kao, znaš, kao, sad sam seo, pa sam osmislio, to ima smisla, to funkcioniše. Kako se zna? Što ima smisla, mislim, ljudi to gledaju, razumiješ, što je meni da, to se gleda. Najbesmislenije. To se gleda. Znači, najgore sranje koje napriče se gleda, znaš. Ja moram stalno sebe, ja moram, znaš što sam skonto, ja moram da se, kao narkoman, znaš, ja moram nečim da se stalno zaluđujem da ne vidim koliko su ljudi glupi i jadni, jer su roknuti, razumiješ? A ne, i onda moram stalno nečim da izmišljam da su ljudi bolji nego što jesu, da bi mi ta vera u ljude ostala, jer ja sam shvatio da čim to krenem, kao kad shvatim gledanost, na primjer, community vidiš da su ljudi bolji, kad gledam serije, kad vidim masovnost gledanja serije Milice Milše, to je bukvalno ono American Gredo. Pa da, ali ne treba, zato što kako ne skratiš, ti ljudi su, ali, ljudi su osuđeni to da gledaju još uvek. Ali postoje ljudi koji u tome vide šansu za posao i u tome vidim šansu za ubiti se. Razumiješ? Ali ljudi imaju... Ljudi koji u ljudskoj, većina ljudi u toj kao ljudskoj gluposti vidi šansu za zaradu. I onda im je to super. Pa ne radi se, jeftinije zarad. Jednostavnije zarad. Ne, ljudi kad vide kao koliko su ljudi glupi, ni se obraduju, jer kao zvonu, a evo ovaca za šišanje. A mene to baca u očaj, razumeš? Mene bi iskreno kad vidim, znači, moja komšinica ne gasi zadrugu, ne gasi. Da, to je 24 časa. 24 svađe, 24 časa svađe. Ja stalno mislim da su, da njoj, da su oni tamo tuku iza njih. Pa, zato što... Tamo to je mlađo po ceo jebeni dan i noć, konflikt. Kako od toga ne poludi njim ja, kako se ne razboli od toga, tog slušanja toga? Pa, utiče verovatno na psihu, 100%, ali je također i kao nikotin, moraš da mu se vraćaš stalno, znaš, ono, da. To jednostavno. Ne pustite od NoFX je decline, a posle Tour Life od Vojkave. kako se zove onaj garište rođeno u istom selu kao porno lala koji imao sexual gratification od Irelova vozio, Silvester Matuška. Silvester Matuška. A to je onaj kad se spucaju, da, ta je... Aj, Silvester Matuška, kako se zove. Ima pesma od grupe Lard, se zove. Mm-hmm. I ovaj, odlično. Koji je njegov najveći zločin, nešto dve... A ne znam se, ne, bilo je na jedna... A nađite ga, ima na Wikipediju njemu. Ovaj, to je blizu Subotice, tu ne. Iz Čantavira. Iz Čantavira, da. Ljudi vole te serije Milice Milše jer se oni projektuju u njoj. Kaže, ovaj... kad Jenny strica priča o nekom u seriji, nisam siguran u početku da li mi priča o nekom svom iz komšiluka ili o seriji. Da. Aha. Svaki superheroj još u stripu dobio svoju drugu verziju kao žena, mlađa osoba ili gej druga rasa. Poslednji Marvel filmovi su zavrnuli muda Toru, Doktor Strange-u da bi progurali irritantne ženske likove i servirali svoje političke stavove. Može crna lezbika, ali mi bar dajte zanimljivu osobu, to ja kažem. Naravno, nije važno šta, neka bude pogledaš, crna lezbika. Stvarno pogledaš, to je najmjer, pogledaš, dajte, kad su bili klinici, stvarno, od uvek, mislim, nakon uspeha lika imaš Spider-Woman, imaš Wonder Woman, imaš ovu, ne znam, postoji kapetanka Amerikinja, ali postoji sigurno She-Hulk, postoji sve to bilo super. Marvel od uvek želao da ima celu publiku, da čitaju devojčice i dečaci, da bude blisko jednim i drugima. A ovde se ne radi o tome, ovde se uzme pa se postojeći lik promeni, se da bila je dobra. Odjednom on postane. Bila je dobra riba Modesty Blaze, She-Hulk nije problem, nego to ne bude She-Hulk, nego ovde bude Hulk koji pokaže, pohađa časove asertivnosti, razumeš? To je shit, razumeš? To je shit. She-Hulk je super, samo što ne bude She-Hulk. Nego bude tako nešto ono kao. Ove što je konfekcijski spuče sprčano da bi ima, se ima, napravilo. Ima taj, dobro. A ne, nego ima taj vokifikator kroz koji se tačno znači šta treba, kao uzme se bilo šta staro i provuče se kroz filter, znači onda to bude tako samo. Znači, bude ima taj ono generički je ono kod ni nije dobro, razumeš. Imaš utisak repetitivnosti i bi ne inventivnosti, to je to. To se to ima kroz sve to. Ajde, ali ok, ima oni dobri, ima dobrih filmova, mislim, ljudi koji prate. Ima raznih vica. Ima čak i ima dobrih među novim Marvelovim, ono, kao pogledaj ovo, ima neko će ti reći, skrenut će ti pažnju, da, uglavnom je sranje, ali ovaj su dobri i zaista, čak bude dobra priča. Na kraju krajeva, ja bih uzmeš gledaš Deadpoola, mislim, ako voliš dobro debilano, mislim, jeste super hero i sve, ali fanije i lepo je urađeno. I to treba bude na kraju pojenta da bude dobra zabava. Ajmo slušati muziku, da. Maradona ima iskustva sa drogama, jeste li vi nekad probali droge? Maradona je svjetski čovjek, pa on možda dolazi od toga, a u nas uvijek neko siromaštvo, pa nisam, ali ja sam malo dodirao više alkohola svoje vrijeme, a dodirujem ga i sada.
All i Mary, pre toga Snuff i tako dalje, jedan s kraja 80-ih, početak 90-ih blok u nezavisnoj američkoj sceni. Yes, hvala. Da vidimo što kažu mladi. Mm-hmm. Mladi Mi kažu, Petrin za Daletove cvikere i veštačke suze da ne peču oči. Vidi Dale kako dobra fotka Skins u New Yorku 1984. O, kakvi stari agnostičari frontičari. Aha. Da, to je ta ekipa. Lover East Side, što bi se reklo. Mm. Ko je to? Ray Bizi ekipa? Ma ne znam, piše samo Skinhead Junior. Jeste, jeste. Kaže, juče si rekao kancelo opozicijne scene ima jedan čovjek koji vredi Mika. Ko je Mika? Radomir Lazović Mika. Radomir Lazović iz NDMBGD. Marvel sve sranje osim Avengers filmova. Pa da, Avengers. Svi filmovi koji imaju naslov Avengers osim toga Thor, Ragnarok i Kapetan Amerikan, ljudi će gledati filmove za odrasle, koji nisu samo filmove za odrasle, ako me razumete. Znači, pa dobro, ali jesu to za, mislim, jebi ga stripovi su za djecu, pa tako, da. Tako su i krenuli, da, tako su i nastali, mislim, tako da, da jebi ga. Da. Nešto od toga je tako, pa je tako. Samo što je problem, što je, znaš što je problem, problem je nešto toliko profitabilno, da više niko neće pravi ništa drugo, jer pošto je profit jedini motiv za pravljanje bilo čega, onda jednostavno kad se otkrije metod da se zarađuje više niko neće da proba ništa novo jer se zna oprabani recept za, za profit i, a mi samo nije jasno čovječe ako što kao što nije to problem što problem što kopate ti... naftu što nije ne radite što pravite zašto ste zašto ono znaš kao zašto zašto pravite filmove za samo za profit kao radite imate toliko stvari od kojih se može i više zaraditi i, i nekako nemaju uopšte Znaš kao, zašto ta kompanija, zašto ne kopate naftu jebac? To je profitabilno. Ono. Znam, ali to nije problem. Problem je nešto drugo. Zašto si problem? Ti Zoe Kravić nazvao kiselom ciganku između dve pesme? To, nije to je nešto o čemu ćemo ti ja razbijati danas ceo dan. To nije tačno. To, je, je, to nije tačno. To, to prvo, ti znaš šta ja mislim, pa ovaj, kako se zove, pa, pa mi čitaš misli. Ali ne, ne, ne. Kaži, ne znam, da znaš čuveni hit od ove, kako se za grupe Time. Kaži mi kisela ziganko, šta u tvom dlanu piše? Ne volim Zoe Kravić nikako. Zašto si to rekao? Pa nisam. I ti, zašto si to pomislio? Izvini, evo, ja ga ja prihvatam, ja, sam, ja sam ti to implementirao tebe, a ti se nisi pobunio. A ti, amputirao. A ti se nisi Zato pobunio. Zato što znaš da ne volim Zoe Kravić. Zašto ne voliš Zoe Kravić? Pa je prelepa. Sinoć sam gledao 20 minuta, najgluplju seriju na svetu, samo da bi gledao kako ona tamo sedi, pije na... na, na, na. Pa imaš seriju za to, odlično, zove se High Fidelity. Da. Ovo, kako se zove, gde ona isto tako to radi. Na Foxu sam nešto uletio, znači gledam, gledam je 20 minuta. Ona sedi samo zato što je prelepa ona. Čak mi te tetovaže odvratne ne smetaju. U, znači, se to važe. Ju, a je, bi ga ne smetaju. Mi lepa je, pička je moja. A Keva što je lepa, da znači, Kevu kako je. Ko je Keva? Keva joj je Zojina Keva na koju svi drkaju .com. Kako ne znaš, te lepa je. Čale Lani Kravić. Isto me neko, Čale Lani Kravić, svi su lepi pizde i mater. Pogledaj sliku, svo troje, lepi je, bem im. Oni lepotani jebaći mater. Prosto, prosto ne možeš da veraš da je toka nepre. Svarno su lepi ljudi. Jebate. Ne volim šta ću. Kako ti nije lepa? A nije mi jebi ga, šta ne, ne volim takve žene, nije mi lepa. Ok, on, da. Nekako mi je ono... Naravno, crna je, sve razumem. Sve razumem, u redu je, u redu. Ali nije, pa sve ti te sve žene stavi u gradi ih žicom, stavi mi tralje zgore na, na, na osmatračnicu. To je uvek lako, lako. Lako je, pa ne, ispadnem ja, implementiram je ono. I prvi Kenju si po njenim sisama. A, mislim, nisam Kenju po njenim. A to sam ja žela da radim. To isto nije u redu. Jesi, jesi, ajde sad reći. Dokle će ovdje biti žrtva svog ne, ne prefinu? Nacizma. Dokle ćemo mi koji volimo sisati plavuše u ovom modernom svetu biti diskriminirani? Prosto mi je vas, ali idite, idite daru u komaru, nemojte pljuvati po lepoti. Sad je sve ono što je... Upravo se, verovatno mora se plati danak tome što su sisati plavuše predugo vladale. Ma jebo. Sad mi koji smo to voleli više ne može, to je taj vrli novi svet. Vrli novi, sad jeste. Idem ja, čitaću Jordana Petersona koji će mi reći ti si čoveče u pravu. Tvoje pravo na sisati plavuše ugroženo. Tvoje pravo na sisati sisatu plavušu nije ugroženo. Ej, lobster momče. To nije ugroženo. Ej, imaš, lobster momče. Ti svoju sisatu plavušu imaš da ovačiš, ali nemaš od svih žena praviti spasitelke, jebote. Znači, ima i... Ima lepo jebote što ne napravi razliku. Ja ne, ja uopšte ne tražim od nikoga da izgleda kako ja hoću. Ja samo hoću da mi se, da me ne teraju da volim sve ljude kako izgledaju. Razumeš? Ne tražim ja da ljudi izgledaju kako ja želim, želim da me se ne tera da Ja sve, tek ja samo da volim kako se ljudi izgledaju. Kažu svi
ima kako si nazvao njene sise pa da završimo palačinke. Pa nisu, nije tačno. Mekane palačinke. Mekane palačinke. Da, da. Pa dobro, to je to. Šta sad? Šta da radim? Eto, izvinite. Eto, ako je... Ja sam samo našao... Ja ako je sisa te plavuša droga, ja sam narkoman. Ja moram samo jedno sad da kažem. Ove, ja sam morao ovo da ubacim, da razbijemo više u priču o filmovima i da spustimo sve na jedan animalni... Jedan ljudski nivo. Jedan animalni, kretinski nivo, razumiješ da malo razbucam ovo pametovanje. Jednostavno, bilo mi je zabavno. Izvinjam se. Majka je Lisa Bonet. Lepa je, jaš kako je lepa Lisa, jebote. Svarno su lepe i ono... Ona, koga sad... manje voliš, Zou Kravić ili Ninu Kravić? Ko je Nina Kravić? Nina Kravić to je neka... Ne znam koja. Tik, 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 tik. Nemam pojma. Ću lupiti, verovatno. A mislim da to neka DJ strana žensko. Ja mislim da je to neka DJ strana žensko. Ne znam. Da je to, neki, da je to neka beogradska... Ovaj, mislim, nije ona neka strankinja, je, ali je to neko beogradsko oduševljavanje. Neka DJ žensko, recimo. Je se lupio? Ne, nemam pojma. Mm? Ove, ja mislim da je ta Nina Kravić da je to neka DJ žensko nešto tako tipa ono da je Exit umre od sreće kad je nabavi da. Čini mi se da je to nešto u rangu s Borisom Brejićom samo žensko isto kao znaš šta se u tom tehnom svetu cene DJ strani i DJ žensko i onda kad dođe DJ strani ili DJ žensko a najbolje DJ strani žensko to je ono to se prodaju sintetičke droge da se oznaviš koliko se to ide na lopate nema, znam ja to kako ne radio sam ja te žurke mislim bio konobar znam kako to izgleda daj vodu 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 e kaže jeste Red Bull Red Bull jeste Red Bull, do ušto mi sreće što se sreće da, pogodim, svaka čast ja nemam moj on je DJ tako. Ruskinja DJ Ruskinja, neki tehno DJ Exit Arena tip. Da. Da, da, da. DJ Kinja koja je dolazila više na Exit nego, recimo, David Geta, pretpostavljam, taj dolazio. Pa, dobro, pa Daška zanima, je li u pitanju Ruska šunkica ili... Što pitanju... bi rekli Dule Glavonje i Dača Dali Milinović, najugroženiji su beli sredovečni muškarci koji vole sisati pornjačarke. To je pretje. U prošlost. Lisa Bonet je Zojina mama igrala u Cosby Show, u High Fidelity, Mršava riba s dredovima. Da. Čekaj, Liza Bonet je ona što je... A, Liza Bonet je u ovome... A, čekaj. Znači, ovako, u pravom High Fidelity-u, Rob, posle kada hoće da pokaže kako je prebolao curu, on ovaj, kako se zove, ode na koncert, znači, Zojine mame, koja glumi Zojina, je Liza Bonet, u originalnom filmu, pa s njom bude, pa on njoj posle njoj bude, hoće da bude menadžer. Sećaš se da ona riba sa kustarom što nastavlja? Da. E, to je Keva od Zoje Kravice. Tako je. Da. Moguće, vrlo moguće. Ovaj, evo, nađite se na kompromisu, to je Brianna Smith, Slow Motion Fashion Week u YouTube-u. Evo, da to bude istorijsko pomirenje. Da. Pa kaže, brate, koliko si u pravu za ovo za DJ žensko, kucite Debora De Luka, pa vidite koliko si u pravu. Kucat ćemo kako bude bilo između dve pesme, ne mogu sad da kucam, smešno mi je ovo bilo jako. Da, pa mi se jedan vaš sugrađanin, onda sam videla da istetovirao Groota. Šta je Groota? Greota. Da si ste, istetovirao se Greota. Greota. Ne, istetovirao je Groota. To je neki lik, verovatno. Mm-hmm. Kontam. Na ovo sve Daletovo dodao bih da je i kosturka, dakle, užasna je. Hvala vam, prijatelji. Hvala vam što u ovim teškim trenucima priskačete u pomoć. A šta priskačeš, imaš 90% tih će sad tvoji, ona, stvarno? Daškovi svedoci da skaču da govori. Nije, skoro nikad nije. Bolje su ribe, ne. Koje šta su... Šta pričaš, meni su uvijek objasni kako se naseljačina ne, i kako ne, imaš prekinjen ukus. To nije tako. To je istina, ali to nije tačno da je ovdje stalno tačno, ali to je istina ovako. Nije, baš redko nije, kad, ljudi, brate, naš, ono, redko kad ljudi imaju razumijevanje za moj neprefinjeni ukus. Mislim, aj sad pričamo o lepoti. Da. Ona je prelepa, Alicia Keys je prelepa. Jebi ga. Kako naš... se sad ova našla tu? Pa zato što odakle ima mi tu neku, zašto mi ima tu lepotu, razumeš? Ono, tu lepotu. Da, ima neku, ono tu, ono, lepa je, brate, kad viš glavu, lepa glava, ono, ne znam. Lepoglava? Lepoglava, brate. Ajmo prošlo. Ajde. Dogodilo se na današnji dan. Nećeš, ja sam ti nudio da kupiš Martine sa belim petlama, crne, duboke, lepo da se obučeš kako treba, ono, čuješ pa danas na koncert. Nađem ti pa telefon, lepo se nađete zajedno da pomažete, da ciganjavajte pse i da ih ovaj kako se začuvate, a ti nećeš, ti si vidio mačke i sisate plavi i bla, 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 ne, treba. Tu bi tamo, tamo bi tvoja prefinjenost, znači, ti bi se nametnuo za vođu tamo u roku od 17 sekundi, znači samo se pojaviš, da im napriš dva, tri ova, kako se zove, ispraviš tendež,
zalepiš i ajde bre, ono, rebrendiraš, što bi si rekao, samo pazi jednu osnovnu stvar. Da ne pazi da ne overbrendiraš pokret. Idemo dalje. Ove, danas je 19. april, dan do rođendana vašeg vođe, Daško. Kako ste se sutra okupiti vi, što ne volite nas kisele i crne? Ovako, 19. samo da izvinjam april. Travanj, zašto ne bacimo čuveni fazon sa travanjinjinjinjinjim? To je 1. aprila. Da, to je bilo 1. aprila. 531. Prvo reci, gde ćeš za najluđu noć sa nacisti? Gde ćeš za najluđu noć? Za najluđu kristalnu noć je već. Mislio sam da za najluđu kristalnu noć dugih noževa odemo ovaj kristalnu noć. Kristalnu noć je koji svirio band Kristali. A tri? Pozor bio naci srpski band Kristalnu noć iz Jagodine. Stvarno? Ove, gospode Bože. Za to kad se napravo vike, vi ste slomili češki kristal. Za kristalnu noć dugih noževa ću da idem ovaj... Pa recimo, hajmo u Nürnberg, mislim kad već... Hajmo u Nürnberg, još kada je doć, hajmo polako, zig, tako, hajmo. 531. Brojčana nadmoćnija istočno-rimska vojska predađena Velizora poražena. Izlazite iz kofera. Da, to je znam zašto trojanskog Velizora. Kako ne bi znao. Trojanski Velizor je ono... Znači, ne veri Grcima čak ni kad donose kofere. Da, ne veri Grcima, kofer, a ono ne veri Grcima ni kad donose kofere. Da, ali Elizar bio u koferu, izašao. Od strane sasanitskih persijanac u bici kod Kalinovika, kod Kalinovika na Eufratu. Tako je. 797. U Carigradu, Vizantijski car Konstantin VI izbačen i oslepljen po naređenju sobstvene majke. Ma znam si tu majku, jebote. Jebote, majka, kakva je to, ono, majka hrabrost. I to je baš majka hrabrost. Da, desi ga, ono, što oslepila sina. Vidi, sve će proći, sve će napraviti, ali novinari nikad neće naučiti da majka hrabrost nije dobro. Ne, mogu jednostavno. I to, znaš što mi ne luđi, kad vidim ono, ja sam uvijek sam smatrao zagrebačku novinarsku školu superiornu od Beogradska. Jebu, da. I oni stavno jebu. Sada su nove generacije došle. Da, novi glupi ljudi. 1273. A, moram da preporučim, kad smo govorili na Zagrebačke škole, kad smo govorili kod Zagrebačke novinarske škole, obavezno, povijest četvrtkom ima epizoda Sovjetski savez posle Brežnjeva. Posle Brežnjeva. Posle Hruško. Posle Hruško. Posle Brežnjeva. Posle Brežnjeva, da, posle Brežnjeva. Jako je dobro. Znači, jako je dobro. Niz od tih tri, Andropov, onaj neki... Triumvirat ograničenog vremena. Da, kako su se... Andropov, Gorbačov i... Ne, pre Gorbačov, pre dolaska Gorbačova. I Černjenko. Černjenko, da. Kako su se smenjivali? Prvo, ovaj bio prebolestan jedan, ovaj bio dementan, Brežnjev. Brežnjev dementus je ovaj, a to ga je ovaj razvaljivo, znači KGB ga gurao svuda da bi mu oslabio ličnost i onda nakon toga Andropov koji takođe bio bolestan do bubrega i na kraju ovaj koji ima emfizem treći, Černjenko. Znači ono potpuno... Trio fantastično. Trio fantastično, svi su glavadali oko godine i po dana. Da, nije, ja mislim da Andropov graći nini godin dan sastrevi. On je dve godine, ali... Ma kakvi vremen, brate, neko 80... Došao dok je preuzeo do 80. Nikita Černjenko. U pravu si. Je bio posle Brežnjeva. Andropov je bio neposredno pre ovoga Andropov je bio posle Brežnjeva. Obrnuto. Tako je. Prvo Andropov godinu i po dana, a onda to je sve, Černjenko. To se sve desilo. I nakon toga... Svi oni su bili toko 2,5 godina. Da. Sve. Ne, znaš šta zašto mi je najbolji fazon? Zato što je, verovali ne, Brežnjevljeva kći se smuvala sa bacačem noževa iz cirkusa i švercovali su dijamante, odatle ide oktopus i cela priča. Materinu, znači, ne možeš da veruješ kakav ono, kakav treš. Kakav treš, da. Teš kakav treščina. I onda objašnjava novinar. Zašto sam krenuo pričam novinara? Novinar koji je bio tada u dopisnik iz Moskve, za neke novosti, objašnjava kako izgleda život, koji stepen korupcije je bio tamo prisutan, kao kako se delio, kako se novac delio, kako izgleda svakodnevnog života do visoke politike. To je prosto bilo neverovatno. Kažeš ono kao to je moralo propasti. To je pretvaranje. Pa daj bre čovječe. Sve lažno. Ima jako dobar tekst na temu ruskog recepta za propast kroz celu istoriju. Da. Odličan tekst na Peščaniku. Zove se... Kako se zove? Čovjek koji je prao automobile... Novine su naravno živjeli u nekom luksuznijem naselju u delu koje je bilo ograđeno i malo čuvara. Gde su siro, ne znam, 120, plata je bilo 120 rubalja recimo ljudima koji su tamo radili, ali bi oni dodatno prali kola novinarima. Kaže, ja sam računao kao čovjek koji meni prao kola, neki Ivan,
i pravo je i drugima. Kao on je dobio ne znam koliko rubalja po oprenom automobilu, mi smo naravno plaćali bukvalno svaki drugi dan da nam se pere automobil. Ja sam računao, on je kao On je na svoju platu od 120 rubalja koja je bila dobra tad za to vreme. Dobio je još 1000. Ne, on je dobio još 250 i kao jebota, ali ovaj razvalio ima više para od svih načina, skontaš? Ne. Od 25 rubalja za pranje automobila, 5 rubalja ide samo njemu. 5 rubalja ide na nastavniku zgrade. 5 rubalja ide on pri... Znači, on na kraju, znači, ogroman... I kontraševo te, pa mi živimo I dalje to. Pa naravno, čovječ, to je ceo problem. Sovjetski savez, naša... savez je... Kako ti objasnim, to je sve najgore od carizma sa svim najgorim od boljševizma. To je ono perfect shit, ono, razumiješ, bukvalno su sve što ne valja, sve što ne valja iz carizma su zadržali I dodali novo što ne valja. Ta vrsta korupcije kod nas prisutna I dalje. Da, ali to je meta, ali to je nešto što izgleda ono kao, to odgovara istočnoevropskim narodima, nama to leži, mi takav sistem volimo. Zato što je nama necimanje iznad svega, to smo ono zaključili. Znači, možda ništa ne zarađujem, ali bar ništa ne radim. Znači, postoji način da se proda, život se shvata kao kazna koju treba izdržati I jednostavno ako može da se u celofanu ono provede kao daljinski upravljač životni vek, što manje da se cimaš. I ako tako posmatra život, a izgleda tako posmatramo, jebi ga, da. Onda je ovaj, onda je to idealan sistem. Korupcija je zato idealan sistem. Da. Ali ono što je fascinantno, što je, kaže, to je sve kod Bulgakova, koji je vrlo kratko žive u tom sistemu, ali ga vidio, kaže on kao neverovatno je koliko, to on je piše u Beloj gardi isto, kao, neverovatno koliko novi sistem je uzeo sve što ne valja iz prethodnog. Ono što je, sve što je želeo kao taj sistem da zameni, nije zamenio, zadržao je sve odvratne odlike I dodao da. Nove oblike do sada ideološki bazirane nove oblike korupcije I besmisla, da. Gde je u stvari usavršeno javno licemer je do vrhunca. To je u glavi šećera, mislim, gližiš. Ali važno je to vežbanje javnog licemerja, to je ono što čini život u takvim državama na zapravo. Zavijeli intelektualno biće, to je ono što život u zemljama poput Sovjetskog savjeza čini potpuno nepodnošljivim. To je taj usavršavanje javnog pretvaranja da je sve dobro, da svako laže stalno o svemu. To je, zbog toga totalitarni sistemi su pakao. Oni su za Črnjinka napravili lažnu kulisu da on glasa van bolnice. Možeš misliti na što ono reče. Kaže ono, videlo se da čovjek u bolnici, a za potrebe javnog mnjenja je... Sve je lažno. Bila biralište u bolnici. Znaš ono, umjesto da priznaju da dajte ljudima ako im se pije jebena Coca-Cola, ne, oni su pravili providnu Coca-Cola za vrh partije da mogu da oni piju, da se ne vide piju Coca-Cola. Pa znaš, ko je to cimanje? Ko je to, da. E, to ti to vrhunsko lice, mjeri. Tipa, mi smo, mislim, mi imamo kao moramo ideološki, sami sebe lažu. A samim tim lažu I narod kome su podvalili svašta. Ove, 1273. U Zagrebu održan prvi poznati sabor sa sačuvanim zapisnikom I zaključnicima, tada je utvrđen naziv sabora Opći sabor čitave kraljevine Slavonije, a njegove se odluke nazivaju Statuta et Constitutiones, odluke sabora svojim pađetom potkrepljivo je ban. Da citiram čoveka iz ove, kako se zove, pizzerije koji je objašnjavao svetsku zaveru I on je čujno rečenicu rekao je to je, šta kad su Hrvati? Hrvati nisu Hrvati su izmišljeni izmišljati na 19. veka. 19. A da, ne možeš da veriš. Sve nacije su izmišljati na 19. veka. Ne znam da li znaš. Ili kao, brate, ne, Crnogorci su izmišljeni nacije. Znaš kako vesti imam za tebe? Slušaj da ovo, Srbi su izmišljeni nacije. Nemci su izmišljeni automotošovinista. Slušaj sad ovo, Amerikanci su izmišljeni nacije. 1713. Rimsko-nemački car Karlo VI je objavio pragmatičnu sankciju da bi osigurao presto za ćerku za Mariju Tereziju. Mariju Tereziju, da, to je dovelo do ratova, ozbiljnih ratova. To je pragmatična, nepravedna I ničim izazvana sankcija, to je puno ime. Pravo ime, da. I spoljni zid pragmatičnih sankcija, koje je dusto, sportske pragmatične sankcije, zbog kojih reprezentacija Austro-Ugarske nije mogla se takmičiti. U Austro-Ugarske su ih... Prvo ih je zamenila Danska. U Austro-Ugarske su još zvali Milosrni Anđeo. A zamisli sportske pragmatične sankcije, kao ne možete igrati na Evropskom prvenstvu zbog sportske pragmatične. Za ekipu koju ti igraš, ja mislim da Pa mi smo pod sankcijama večitim. Ja sam vid sankcija. 1809. I kada ću zaboraviti kad je bila ona čuvena... Ono čuveno vikanje sa sankcije su pravedne. Sankcije su pravedne. To je toliko dobro. To smo se drali na vuši čoveče. Sankcije su pravedne I Clinton ne bombarduje. Clinton ne bombarduje, sankcije su pravedne, nema benzina, ima futbala, nema benzina, dnevnik sa pala. I najbolji ikada povek na vošim tribinama, kom sam lično prisutio, je bio Marklin kockice, šalalala. Znaš Marklin kockice? To je bilo neke kocke za slaganje. E, a onda, to je bila zanimljiva voša tokom 90-ih I onda negde krajem 90-ih
iz Beograda poslata ekipa da kaže od sutra nema zebancije, od sutra takmičenje u srpstvu sa beogradskim. Tako je. Sa blizavac navijačima. Dosta ste se zajebavali. Dosta ste se zajebavali i bili Vojvođani. Treba da nešto se prodaje. Mora da se, znači od sutra nema više. Sutra svi srpska zastava na tribinama, Kosovo je Srbija, nema više od sutra takmičenje u srpstvu sa beogradskim navijačima. Nema više one individualnosti, nema više kad vam oni viču mađarski vički video odgovarate tako je. Mora se urediti. I da, da, da. Od sada, od sutra se vređate na mađarskom vičku. Takav igrok, kaže, vi morate. Od sutra, da, ne, dovodimo likove, znači dovodimo likove koji će vas dovesti u red, pokreću ono, kreću bodenja. Treba pojačati veternik u Novom Sadu. Paljenja. Pojačajte veternik u Novom Sadu. Malo veterničite u vašu navijačku grupu i to je to. A kako to, to je faktički uređeno za jednu polusezonu. Gdje su ti ono, najzabavniji otprilike navijači su pretvoreni u, u, no, taj, u navijački prosek. Ne, ne, najzabavniji navijači su prestali da dolaze. Ja sam kao klinac, ja sam išao jednu, ajde kažem, jednu sezonu sam išao na tek zašto bi bilo zanimljivo da gledam to ludiranje. Tifoz. A ja nisam bio meni, a ja sam, mislim, samo na takve utakmice bi ja išao, tu gde nešto da gledaš, gledaš kako se glupiraju, razumeš, ali smešno. Gledaš ranjavanje Monike Seliš, skeč, razumeš, gledaš, ono, kad je otišao transparent 1-0, ovaj, ali to 1-0, to sve koliko da, to genijalno. To je genijalno, da. Kad su nestali Extreme, Can't Touch This i Toto Coutinho, jebi ga, nestalo je zabavno sa tribina, vrat, došao samo nacionalizam. Jer kad dođe nacionalizam, sve ostalo ode. Da. Razumeš, ne može da, sa, ne može da živi, yes, ne može da živi paralelno sa tim ništa. Kad je nestao mali Ron koji je vikao sudija Turčinu, napuši se Kurčinu, ovaj, jednostavno nestalo je i svega druga. Da, da, da. Kad je odumrla Zafova brigada. Ove, 1809. Francuzi su odnali tešku pobedu nad Austrijom u Donjoj Bavarskoj kada su se njihovi protivnici to, to veče povukli sa bojišta. Mm-hmm. 1975. Idemo kući, ne ovo za nas. Potpisan londonski sporazum kojim se Evropska država priznala nezavisnost kraljevine Belgije. Tako je, pa onda koliko se mišljiv objavio za završetak rata 1783. Turski zaslanik na Kalemegdanu, knjež Mihajlo Brenić, predao ključeve grada dva dana, pa tuga je bilo puno ključeva. Trebno predao od grada, od graže, od hidrofora, od sandučita, od strujomera, od vikendice. Mm. 1898. SAD da Španija napusti Kubu, da bi mogla Amerika se usili. 1911. U Portugalu odvojena crkva države. Bravo, čestitamo. 1991. Država spojena sa crkvom. Da, da, došao Salazar koji je slepio ponovo. 1920. Izvolim. Mirovna konvencija u San Remu. Znaš si kako je bilo? Podeli od Malijskog carstva. To je pre festivala u San Remu. Prva mirovna konferencija je zapravo bio prvi festival u San Remu. Prvi festival u San Remu, da. Gde su se pevale odredbe? Lake note. Tako je, San Remu. Osman podelit ćemo osmansko carstvo. Sje sempre razjedinjena Turska. Da. Insieme, raspičkajte Tursku. Pam, parom, parom, parom. 1921. Stupio na snagu zakon o podeli Irske na Republiku i Severnu. Koja u Varšavi krenuo ustanak 43. Znači ugušen, vidjeli ne, smo... Ne, čekaj, to je Varšavski geto, to je nije Varšavski ustanak. U 43. je bio ustanak u Varšavskom geto, koji je bio prvi, a i najveći oruženi ustanak jevreja u Drugom svjetskom ratu. Vidjeli naravno, smo, izgubili su, ali pijanisti ima delić toga. To je bio jedini, jedan od redkih situacija gde se jevreji Evrope nisu otišli gently into that good night, nego su se podigli znajući da će verovatno izgubiti. Ali, znaš, nek se zna da je ovaj, logor je likvidiran, dosta ljudi ubijeno na licu mesta, dosta ih je poslato u uglavnom u Auschwitz i ostale koncentracije logove, ali da se zna da je stradao, su oni sa sobom odvukli SS-ice. I da je taj ovaj, taj ustanak je trajao 30 skoro dana i ovaj, za to vreme su ovi, mislim, bukvalno od ono, odnosno od kakvih ono sklepotina uspeli da pruže otpor. Mislim, taj ustanak je na kraju gušen ono artiljerijom, razumeš? Sema, rastu, žurušen, bre, ovi su išli batačim plamenom. Znači, na kraju su spržili se. Avijacija korišćena. Da, da, da. 45. Američke trupe zauzele Leipzig. 51. London održano prvo takmičenje za Miss Sveta, pobedila je Miss Švedske. Da. Što je zanimljivo, mislim da je crna bila ta. Koje godine? 51. Teško je. Zanimljivo. Crna i Švedska. Da. Ne mislim crnkinja, nego da je crnokosa. Da, da. Ove, oslobođen Derventa u Drugom svetskom ratu 45. A Indija lansirala prvi satelit 1975. Zar nije bilo prvo takmičenje u banji Spa? Tako meni nešto ostalo, da je bilo prvo takmičenje za Miss Sveta, zar ne? Da, i meni. A ne u Londonu. Je nešto drugo bilo u banji Spa. Ne znam. U Belgiji. Belgiji, da. Banja, majka svih banja. Ove, lansiranje je 84. prvi kineski satelit. Mm.
A 75. Indija lansirala prvi satelit, pa onda... Pa i Kina, isto, pa onda. 89. na brodu USS Iowa eksplodirala oklopna kula, ubila 47 mornara. Da, ova Munić je eksplodirala. Mm-hmm. 93. završena opsada Vejkova. 80 pripadnika Branch Davidians sekte, uključujući vođu Davida Koreša, mm-hmm. ubili su federalni agenti i kada su posle 51 dana opsade upali u sedište sekte. To je jedno onako većih brljotina i svinjarije FBI-a koja je uopšte... To, ne znam da to je FBI ili onaj ATF izveo. Da, taj ulazak je bio, ne, ako se ne varam, protizakonit. Je li tako? Bio protizakonit. Da, da, da. A, oni se vade na to da, da su imali osnove da sumnjuju da se tamo krije, ne znam. Da se dešavaju prekršaj zakona, međutim nešto tu, ima tu, ima serija, to je baš onako u sitna crevca raščivljeno. Radi se o tome da... Sad ispada kako je FBI tu upao i ubio, mislim, oni su pružili oruženi otpor, da se razumemo, i to je bio stand-off, je ga imaju, ima u američkoj istoriji od, od 70-ih do 90-ih, ali zašto je dosta, dosta je, ovaj, kako se zove, dosta je simptomatično to da kad je krenuo razvoj video nadzora i zahtev da se, da se, ovaj, uopšte mogućnost da se da se da, da, da i civili i ostale ove druge vladine agencije video monitoring vrše nad opsadnutim područjima, malo manje ove FBI upada i likvidira sve živo što nađe. Ove 93. u Zenici masakr, poginulo i ranjeno više civila u trenutku velike gužve od granata ispaljenih na centar Zenice. Jezivo. To je bilo 94. Jugoslavije. Da, Jugoslavije je bilo pokojno, to je bilo onako da bilo je, bilo je rad na tome da, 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 da ti ljudi više nikad ne žive zajedno. Mm. U Francuskoj je na doživotno robio osuđen Paul Tuvije. E, ima dobra, dobar film sa Michaelom Caineom. Manje više o njemu. Zove se... E, jebem li ga, kao ja sad mislim da se nešto lovi ili tako nešto. Gde dvoje novinara istražuje to kako katolička crkva u ruralnoj Francuskoj krije jednog od tih pripadnika, on je milis francuske, one kolaboracionističke milicije. Ovo je to zapravo loosely based na ovom Paulu Tuvijevu. Zato što se i otkrilo se da je bukvalno postao fond iz Vatikana, ono zvaničan koji se ono koji je bio ono pa bukvalno samo što nisu nad oznakama pisali ono, za skrivanje ratnih zločinaca. Toliko je bilo banalno. 95. eksplozija automobila bombe u devetospratnoj zgradi federalnih institucija u Oklahoma City-u. Poginulo 168 ljudi, 400 povređeno, to je Timothy McVeigh. Mm-hmm. Njega je Burazer razotkrio? Ne, bombera, Teda Kacinska. Timothy McVeigh su našli ovi preko kupovine veštačko đubrio. Da. I 2005. nemački kardinal Ratzinger je izabran za novog papu. Generator! Ajmo! Better Legion! Alarm sa Mlađom i Daškom! Marijana Klas, mm-hmm. slušali smo Ghost. Kako ću danas ovim programima, lik na YouTube-u izdvojio samo vokal iz ove pesme potpuno čisto. To se danas može jebati. Pa da, ali ne znam kako kao to uradi. Ne čuje se ništa muzike. Da, ne znam kako to uradi, mislim da to nemoguće, ali možda... Možda nije, sigurno nije. Razi. Ako ima po kanalima, naravno da možeš. Nije po kanalima, ne. Vidi se da je, kako ti obislim, baš ću ti poslati link da čuješ. Čuješ kao neki odjek, nije suvo, okay. Ali ne čuje se muzika stvarno, nijedan instrument se ne čuje. Ali dobro, ali čuje se time još nešto iza. Čuje se da je vidi se da je iz gotove produkcije iz pesme CD izvukao vokal. Znači vidi se neko je frajštendovao, može se frajštendovati vokal danas je. Kako je to? Ja stvarno ne znam kako to radi. Ne znam, nemam pojma. To ja mislim to može AI da je to u stvari AI da može da povate sve frekvencije po kanalu razdvojiti. Ovaj ga bukvalno kao po kanalu razdvojiti. A nije verovatno kad bi pustio. Ne, nije ima, vidi se da fan napravi obično neki mislim. Mi čuti neki popularan video slučajno izleteo. Kao izvadio sam vokal iz pesme kao Enjoyer, ali si ga izvadio, brate. Ove, ali Iša Kizija lepo oglava, nije na kravice čavoglava. Ima glavu ko čavao. Postoji pesma na tu temu, ali ne znam kako tačno ide. Groot je drvence iz Guardians of the Galaxy. Mm-hmm. On samo govori I am Groot i to mu znači sve. Juh, kako nervira. Juh. Ove, sovjetska istorija Bajdaško i mlađe. Iako sam skoro 100% Balkanka, ne bi imala ništa protiv da sam provela život u celofanu u Skandinaviji, domovini. Da, ali tamo ljudi ne žive u celofanu. To je razlika. Ta zemlja izgleda tako jer ljudi umru od života. A ovdje ljudi umru od djeviga, od životarenja. I to je sva razlika na svetu. Da. Ako postoji baš područje sveta da ljudi ne žive u celofanu, nego da baš se bave životom onako generalno, opšte, iskonzumiraju ga, znaš ono, prosječan skandinavac kad legne u čamov kaput, je baš onako, što se kaže, je
Ma brate, iščačko je život za sve. Bio je bre i u Australiji. Razumeš, što je to? Bio je, išao. Pradio je, cimo da, da. Se. Znaš, sve te zemlje u koje, kažete, zato nije fair. Mi smo zaslužili makar da imamo bolju klimu kad već imamo usran sistem. Šveđani imaju sranje klimu, ali imaju super sistem. Mi smo dobili sranje sistem i sranje klimu. Slažem se. Da vidimo mi mladine kome ćemo ići. Rođendan mi, rođendani, rođendani. Klima nam je džubre, Barden Werther. 1793. Ferdinand prvi od Austrije, austrijski car i ugarsko-hrvatski kralj. Đorđe Krstić. Gustav Fehner, nemački fizičar, filozof, psiholog i književnik. Doliner. Dolinara si, jugoslovenski slovenački vajar. Bono Dobroslav Vok Snedić, književnik iz Bubih. Rođen... Tim Curry je rođen na današnji dan. Čekaj, prije njega imamo i Luisa Teodora von Schuberta, generala zapovednika, pa imamo slikara i Đorđe Krstića. To sam rekao. Janko Ibler, publicist, pa je rođen... Dobro, Ibler zvuči kao neki alat. Rođen je Giro... Tim Curry, ja sam rekao, zašto je važan Tim Curry? Zato što je, smo ga, jako se plašili njegovu itu. Giroemon Kimura, Glenn Theodor Seaborg, kemičar i Nobelovac 1912. Leila Dobronjić, istoričar umetnosti i Wao Takamoto, japansko-američki animator, autor Scooby-Doo. 25. rođen. Ne. Dick Sargent, kurac narednik, 1930. američki glumac. Ne, vjerujem me Scooby-Doo, ne mogu da gledam. Ja sam volao kad sam bio klinac. Pa ja. Scooby-Doo bi da. Anđela Potočnik, folklorna umjetnica, 33. Film je teško čabar. Paloma Picasso, 49. Koji je film Scooby-Doo? Oh, God, I don't care. To, toliko me ne zanima. Znaš kako nerviraju svi, ono... Posebno ove... Ja sam gledao brazilsku verziju Scooby-Doo gde doga je velika sa jedna. Nije se bitno. Ove, 1960. Rođena Nicoletta Braschi, italijanska glumica i producent, supruga Roberta Benigni. A zapravo Tim Curry nam je najvažniji za Rocky Horror Picture Show. To sam teda kažel. Tim Curry, don't dream it, be it. 1968. Ashley Judd, 68. Kate Gary Hudson. Čekaj, li Tim Curry preminuo ili se još uvijek mučio? Ja mislim da se još uvijek muči. On je doživeo neki moždani udar. On ima teške nekoliko moždanih udara i zaista ono, baš je mu jako loše bilo. E sad, ja mislim da je on očo Bogu nisti, očekaj moment. Tim Curry ne živi. Živi mi Curry, umro nije, dok je srpstvo iz Srbije. 46. godište. Uf, jebem ti život, baš je ovaj, kako se zove. Hey, James Franco je rođen na današnji dan. U lošem stanju. 78. godište. James Franco nije u lošem stanju, pa James Franco luda, koji je sjajan veliki car. Da. Veliki car, apsolutno, ono. Mlađe, 87. Ko? Marija Šarapova, teniserkinjenja, mislim da ona je tu na gornjoj granici ovaj, mogućeg igranja tenisa sa ovom opremom. 1987. Kako je bila uspešna? Bila je uspešna, jel? Pa što rasti, oni Kurnjikova su bili. Kurnjikova bolje riba, jel? Ja mislim da jeste, bar meni. Radmila Petrović, rukometašica, rođena 1988. Slabo je to sportiskinje, iskreno. Naš. Na današnji dan su nas zaovek napustili. Robert II. Škotski kralj. Filip Melanchthon, nemački teolog. Da, Filip Schwarzert, poznati kao Filip Melanchthon. Da, on je inače osnivač luteranstva. A, pa nije osnivač luteranstva. On je jedan Jest. Od... Pa, Luter je osnivač luteranstva. Pa nije, za vreme njegovog džatelja. A da, pravo si. Da, Melanchthon ga je, bravo, pravo si. On ga je definisao kao luteranstvo, kao nemački protestantizam. 1588. umru Paolo Veronese. 1689. Da, ko što kad kažu, ko je bio prvi marksista? Prvi marksista nije bio... Marks, nego jebi ga, ko beš je bio prvi marksista, uvijek zaboravio, neki Italijan se uzima, pošto Marks nije bio marksista. Hrist nije bio hrišćanin, on nije mogu, tako ovi njegovi sledbenici su bili. 1689. Kristina Augusta, švedska kraljica, 1768. Canaletto, poznati kao Giovanni Antonio Canali, italijanski barokni slikar. Gospode, da vidite kako izgledala 1820. Švedska kraljica, majko moja. Bila je jako lepa. Jujebo, jeziva je. Ili trol. A prvo slika je. Ili trol. Ali slika, brate, mogu je. Ja da sam njeno mesto vratila bi nazad da me ponovo naslika. 1881. Benjamin Disraeli, političar i pisac. Umre Charles Darwin na današnji dan, 1882. Pustio nas je Darwin. Velika faca. Papir Kiri. On je malo duže poživao od Marije, ja mislim. Je li tako? Jeste. Ali nešto kratko. 1911. umro Ivan Grohar, slikar, pa je umro Kolmar von den Golds, feldmaršal i turski paša. Aha, to je on, zato što on tamo dobio zadatak da ovu tursku vojsku modernizuje za prvi svjetski rat i misli da je taj lik tamo da. Tamo, 1916. On stigo je. Kad je bilo Galipolje? 1916. Tako?
15. Mislim da je on bio zapovednik ovaj, tih turskih... 67. je umro Konrad Adenauer, državnik, ne pravi poslaratni kancelar. Da, zbog njega je glavni grad zapadne Nemačke bio u Bonu, jer on nije teo da je se predstavio zapadni Berlin. 39. je umro Sima Marković, član centra komiteta KPU i izvršnog komiteta Kominterne. Umro 39. malo mu Stalin pomogu da umre, pretpostavljam, pošto su to te godine. Ovaj, Thor Heyerdahl, norveški antropolog, naučnik i istraživač, jer taj, je li to Kon-Tiki? No. Taj je pravio Kon-Tiki? Može biti. A umro 2017. je Raša Popov. Eto. Šta je, šljunkare? Gdje ste to krenule? Šta je? Šta hoćete od nas? Bil volila da znaš? A, Fuksu, šta ti gledaš, jel? Alarm sa Mlađom i Daškom. Hoće li krenuti lepo vreme više, majku mu? Znači, ovo kad lomi, kad se prevrće. Kao što prvi marksista nije bio Marks, prvi kontigista nije bio Thor Heyerdahl, već Slobodan Mičić i žena mu. A žena inače sve radila, on ništa nije znao kao Einstein. Njegova slijedeća... Je on Mačić ili Mičić? Mičić. Ne. Mičić. Kako je Potočekova igrala Vlaško kolo kad je ušla u istoriju kao folklorna umetnica? E, ovej... Kaže, nije Zoe Kravić lepa, mislim, nije ružna, ali nije lepa. Zoe Kida je lepa. U Nišu se otvorio restoran za svadbe koji se zvao Crystal Night. Znaš za to lupetanje? To je bilo potpuno genijalno. Sala za svadbe Crystal Night. Da, pa Čarobni breg zabavište ali, na klisi. Čarobni breg, da. Ali oni su bili iskreno zaprepašteni kad im je došao neko rekao, pa kako ste tako nazvali? I ovi nisu znali, ko šta nije u redu sa Čarobnim bregom? Majka, to je sve majka hrabrost. Sve to je majka sve majka hrabrost. A ti to nije čitanje lektire. Ali mlađe... To zove čitanje lektire. Da, ali svi veliki, svi pametni ljudi upozoravaju. Tu leži opasnost. Znači, glupi su ljudi, ima onaj ovaj traktat da su glupi ljudi zapravo opasniji po čovečanstvo od zlih. Za zle ljude čovečanstvo je smislilo mehanizme od gluposti jako teško im odbrane. Znaš kao, ljudi koji nazovu salu za venčanje kristalna noć... Pojedete glupost. Ali taj čovjek stvarno iskreno nije znao što nije u redu s tim njima. Naravno, koji je za Čarobni breg. Da. Ali je ovo zlohobnije. Ovo Čarobni breg je jebi ga, ono ne znaš delo fikcije, jebi ga pa to kao, znaš, mislim, tako nekulture. A ovo je znamo, to je baš, mislim, kako bi rekao, to je jako, mislim, to je kultno, razumeš, to je poznato. To je... Kao i majka hrabrost, ali kažem, ovo je jezive, ne znate za Kristalne noći, to je pravi jezivi događaj. Garanto, ono koji Slavko Banjac ima pesmu Kristalna noć. Koji može da se ponovi, ne zato što su ljudi zli, nego zato što su ljudi glupi, a zli ljudi će ih usmeriti da počinu zlo. Jer jebi ga, što bi rekao Voltaire, one ko te natera da veruješ u absurdnosti će te naterati da činiš monstruoznosti. Krenula promocija bukiranja kad im neko kaže da postoji poznata noć koja se isto tako zove, pa su promenili u Crystal Light. A dobro, nije... Kada jedno slovo samo. A dobro, znaš, ti koliko bilo natrag... Pa firmopisac da ti promeni jedno slovo košta mnogo manje nego da ti... Koliko bilo... Da ti menja cijelo. Ma dok je on krivio one neonske cevi pa pravio, pa ono drno. Pozdrav za sve dobre ljude, pozdrav i Dašku. Sa Tenerifa, hotel Landmark Costa, Los Gigantes. Ovo si izmislio, neki porno glumac. Ovo je bre... Izvini, Landmark Costa, Los Gigantes je neki kurati Meksikanac iz Purnice. Ovo je Sullivan teški. Letvanju u aprilu s porodicom, što bi rekao naš predsjednik, pržimo se na suncu. All you can eat, all you can drink, još samo da nije hotel pun Engleza, bio bi raj na zemlji. Mnogo obraže narod, sve sami snobovi. Ima nešto ovo, all you can sleep. Mnogo dobro, meni treba all you can sleep. All you can sleep. Tebi treba all you can sleep, čovječ. Meni je all you can sleep svaki sleep. Baš bi mi trebalo. Da. Ako ima, meni nikakve specijalne usluge nisu potrebne. Ja sam profesionalac, mi ljudi, znaš, ono, meni daš malo, mada moram da priznam što je ovaj oprema, što je udobnije, što je, kako da kažem, logistika jača, tu ja volje rezultate pokazujem. Probaću se zatamnjivanjem da vidim da ću produžiti. Ja posle emisije spustim roletne i onda napravim sebi noć, naš kako noć. Pa zato onda te odspaš tako dugo, vjerovatno. Na Greko s jogurtem i mleka nisu navedeni ni datum proizvodnje ni rok trajanja. To da znate. To je servisna informacija. To je govnarija, to je baš govnarija. Čitam reportažu nekog švajcarskog lista o Rusima u Srbiji. 20% zaista mrzi Putina, ostali pobegli zbog
mobilizacije i da spasu lovu u svojim firmama. Pa da. I kažu, ono, super je Putin, ali neću ja da ginem. To je to. Ima i takvih, da. Ima, da, da, ima to kažu ne. Vidao sam, pričao mi drugari su u kafani potukli Rusiju Ukrajinu, preki da ovdje kod nas. Ozbiljno? Da, da, ovaj krenut i to je i Rusi zakuvao. Ja sam baš mislio da će Ukrajinac zakuvati da je ono da je nešto da će pobiti Rusi zakuvao, krenuo da nešto... Pa je ga bar Ukrajinac dobio. Ma nije, ne znam ko je dobio, sprečili svih. Ali kad kažu za sebe da su prizemni misleći down to earth, a joj, to je jako dobro. Da, ili da je dubiozno nešto duboko, to je jako dobro. Da. I magnovenje. Da, ja mislim da je magnovenje neka sanjivost. Ono. Da, moram da kažem da ja to mislim pre 5 godina, kako recimo. Kako mi to tuga. Ove, ja, o tako magnovenje. Ono, ne, dobro, ne, magnovenje je bilo kroz ima, kao kroz imaglice. Pa da, da to je bilo. Ispadne maglovenje, više. Da, da, da. A magnovenje u stvari u delić sekunde. Prem, da, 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 nemerljivo mali ovaj, kurac. Trenutak po ovaj vremenski interval. Idemo, idemo da vidimo vrijeme. Moram malo pogledati da li dalje uvijek postoji ovaj, kako se zove, televizijska emisija ljudovanje na Radioteleviziji Republike Srpske. To moram da vidim, to je bilo svoje vremeno. Ima na YouTube-u, dosta je zanimljivo. Kako je reprezentacija cijele države kroz emisiju? Ljudoždarovanja. Dosta jako. Ljudoždarovanja. 10 stepeni u Subotici, toliko i u Novom Sadu i Zrenjaninu, cijela Vojvodina na 10. E, tebe ljudovanje zvuči kao jedenje ljudi? Ma ne zvuči. Ma ne zvuči kao jedenje ljudi. A nije, nego zvuči me kao pretencijozno druženje. 11 stepeni u Loznici, a pa sad onda, pazi, cijela Srbija na 11. Srbija, 11 stepena. A dobro i Smederska Palanka je Cener, koliko i Veliko Gradište, Crni vrh, petarda. Šta je kod tebe? Negotin 12. Zlatibor 5, Sjenica 5, Požeg 8. Kraljevo 10, Koponik 1. Da. Žurkuten 8. Tri element break. Izvinjavam se na tri element breaku. Ja pojme nekako sam budan. Kraljevo 10, Koponik 1, Kuršumlija 8, Kruševac ću upoje 10. Pođe emisije kad ne spaš meni. Niš, Leskovac, Zaječar, Manj. Znači, lakše te zasmejati. Znači, onda te uvotite smejevac, lakše. A, moguće, inače, i onda moguće, mi je, znači, onda mi je nekog imucog disimatori. I lakše prihvataš tovarenje. Veći, sve je bolje, sve je bolje. Veći sam. Sve je bolje kad se spava. Dobro, ti ako dobro to prihvataš, ali kako kažem bez... Ja stari prihvatiđija. Niš, Leskovac, Zaječar, 9. Stari prihvatiđi. Stari prihvatiđi. Znaš, svi zabavili. Mi smo prihvatili još Mi smo, aj, kniš, kako je moja prihvatđa. Da, sada sam 28, nema ko nije zajbu. Dimitrovgrad 8, Vranje 8. Če biti Vranje? Da, za uvek loše vreme. Neće. Nemoj dale, evo te, stvarno, meni ta subota, ja gledam u nju, subota lepo vreme, 21 stepen. Biće jebote i danas 19 stepeni maksimalno. Danas. Da, ne, danas 15. Da. Ali onda sutra 18, 19. E, sutra će da promeni 18 u 16, a onih tamo. Neće, ne. Pa kako se približi tako padne 3 stepena. Neće. Ja hoću da kroz prozor vidim zelenjavo. Kuće. Alarm sa Mlađom i Daškom. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Osam i 45, toliko divan je ovaj svet oko nas, onda potok, onda cvet. Pa sam teo da vam kažem da je danas 19. april, jedan dan onako dosta interesantan, s obzirom i da je sreda i da je nama čitava nedelja krenula jedan dan kasnije i sve to nekako ubrzava, došlo je do tog nekog ubrzavanja svega, pa bi ja da usporim jednom laganom... Hej, stani, uspori malo! ...najavom za narodni sad. Da, da, mirnu najavu. Da, da, da. Kaže ovako, imamo još netočnih. U Crnoj Gori sekundarno znači iste sekunde. A kad lucidanim znači luckast, popizdim svaki put. Juče gledam prilog s nove, s gostovo neki crnobrnja. Popiz je našao kada je nakon priča o manipulaciji došao do promjene genetske strukture ljudi vakcinom. To nije vada stanko crnobrnja svaki mental, ono, to bi pošto... Ne moguće, ne mogu, neki drugi mora biti. Ja se nadam da nije taj, ono. Koliko je smiješno ovo probijanje zvučnika. Šta kaže Jugi, kako će biti za prvi jema? Biće interchangeable.
To ću vam reći interchangeable sledeće nedelje. Mislim, nemojte, još, da, dajte, dajte nije to egzaktno. Mislim, moram, što se više približimo, to ćemo znati. Mm. Imam jedno pitanje za insajdera Mladena. Da li se kobasičarija Venac u državnom poslu zove zbog mesara Venac u filmu Tigar sa Štimcem i Smokijem? Da, zato što je to Venac jeste bila ovaj, firma. Mesna industrija Venac iz Noksada. Oni su bankrotirali, čovječ. Ili je to postalo Neoplanta? Bankrot. Nije preuzela njihove mašine, to preuzela Neoplanta. Pa možda, da. Inače jeste, Venac je bila velika. Bila je prava firma Venac. Ja mislim da to postala Neoplanta. Mislim. Mm, može biti. Pa kaže... Ali ja mislim da ona bila u Sremu, a Neoplanta je u Bačkoj. Kaže, posle napornog sporta telo je teško da se opusti, pa ti je zato ujutro teško. Trčao si, pretrčavao, skakao, šutirao, bacao se, šta sve nisi radio. Bilo je igranje glavom, bilo je ti neki moj. Sviđa bio baš dobar termin. Znači, ono, baš bilo super. Ove, sećamo se Crystal Night u Nišu. Svi smo bili zgroženi. Moja svastika morala da otkaže venčanje. Jedno smo našli lokal koji se zove Mauthausen. Bilo je za glavu. Moja svastika. Mala. Ali svastika. Da. Moja svastika. Kad smo ostali bez Crystal Night, jedno smo moja našli svastika. Kafanu Mauthausen da se malo proveselimo. Malo proveselimo. Šta će moja svastika da uredi? Je. Više smo, kad su zatvorili dvoranu Crystal Night, ostalo nam još samo kuglana konačno rešenje. Da. I nismo, jedva smo imali ovi. Otišli smo u Burekčinicu Šturmer da se najdemo. Ne. E, da vidimo što imamo. No, ja imam pre toga, Mladen, ti moraš da vidiš današnji fucking Informer, to ćeš da pričamo o tome. Ajde. Šta ovdje ima? Kaže, vozač pokosio dvoje mladih da su bili na motoru, oboje su poginuli, Dejana i Boris od 17 i 18 godina. Kaže, neka se što nam je ubio decu, kad je izašao iz sudnice i seo je za volan automobila. A to je sad suđenje za nešto se desilo. Ranije. U 2022. popili smo skoro 7,5 miliona kutija lekova za smirenje i antidepresiva. Zlatno doba. Zato je zlatno doba, pa da. Volim punk. Što voliš punk? Zato što sam punker. Gene Nitro ili Teenage Assholes. Tako je. Gene Nitro i Fratelli. Čujem ovu pesmu bar jednom nedeljom. Što kod vas, što pustim sami, sve kontam proći će me hype, ali ok. Krenuć marci kad čujem prva dva okidanja basa na početku bezolovna Gina Forever. Lijepa. Se zna da je FS kupio pančevačku pivaru i zatvorio je. Preselio je sve u Zaječar. Zato je pančevačko pivo najbolje Zaječara. Jenny Nitro, idemo. Psihijatar mi je rekao da su 2019. pre korone, sad je sigurno gore, pojeli 18 miliona kutija lekova za smirenje. Jedna kutija ima oko 30 lekova, znači da je svaki građanin Srbije u proseku 3 meseca non-stop na lekovima godišnje. Da. Venecija jeste danasnje Neoplanta. Mm-hmm. Dobro. I, znate negde gde su arhivi povijesti četvrtkom? Ima ih i dalje, samo što je ukinuta playlista na YouTube-u. Što su da obrisne? Da. I mene sad banovalo na Twitteru na 24 časa. To mi se nije desilo još nijedno od kad je mask preuzio. Uspio sam i za maskove standarde da budem previše. Ove, zbog tweeta, lik mi je bio napisao da mi treba, kako je napisao, treba mi ne znam šta urojabati u matru, znam? Na šta sam mi odgovorio, želim da ti umru svi dragi za rođendan i ja sam banovan. A ne, a je da što se rođendan pomenuo, verovatno. Da, moguće da oni su osetljivi na rođendan. Pa ne, može rođendan. Osetljivi su na rođendan. Da. A kako su ti ljudi koji dođu da ti prete pa te prijave? Svi u životu nisam nikom prijavio. A je, biga, ono, ja jas tvoje svuda. To je ono to čovek, zamišljaš kao to je za mene nekoj... čovek koji je počeo tuču i dobio batinu. To je najveći blam na svetu. Da. To je nešto najjadnije na svetu. Pa da li on to ne vidi problem? Ima korak dalje. Počneš tuču, dobiješ batina i onda zoveš policiju. To je. To, znači ti si počeo tuču, dobiješ batina, pa zoveš policiju. Pa da li, kako ti kažem, to je naprednjaštvo. To je klasičan naprednjaštvo. To baš jeste naprednjaštvo. Da, znači, to postaje normalna stvar. Da. Mladene. Da čujem, šta si vidio, kako nas vlastna nata uznemirila, pričaj malo, pričaj na 20 minuta o tome. Ja ti spavaj. A ja neću, ja se pripremam za veliko kenjanje. Ti se pripremaš za pao, to ovdje ti pokrenuti. Pa, ajde da čujem. Ali, znaš, jebate, svaki put kažeš sebi, dobro, ovo je sa to naviku sa živom i toga, ali ovo, brate, ovo je naslovna strana Šturmera. Mislim, ovo je naslovna strana. Za ovakve stvari je Louis Streicher omastio konopac u Nürnbergu. Za ovakve stvari. Znači, ovo je taj nivo. Ovo je bukvalno što su u nacizmu bili Jevreji, što su, ne znam, ono kao, ovo je bukvalno, ovo je taj odnos prema ljudima. Naslovna strana današnje Informera ide ovako. Pošto je sinoć doneta odluka da se ljudima sa Kosova, odnosno onima koji imaju kosovski pasoš,
ukinu šengenske vize i oni će moći od 1. januara 2024. isto koji ostali stanovnici Balkana da, ovaj, da putuju u, ovaj, u, u da, da budu do 90 dana u bilo kao zemlje. Svi treba da imamo pasoš. Isto koji mi. Svi treba da imamo pasoš. Nemam nikoga. S Kosovom baš nemam apsolutno. S Crnom Gorom i Kosovom nemam apsolutno nikakve veze u životu. To je prosto nevjerovatno. Znači, bukvalno nemam, ne znam, ne mogu, ne bi... Ne znam koliko bi trebalo da kopam da nađem neku vezu da mi neko može sa Hrvatskom i Bosnom rečeno imaš sa Hrvatskom i Bosnom imam ali sa recimo Crnom Gorom i Kosovom nemam apsolutno ima neko baš sa svima mislim da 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 nemam nemam nikakvu rodobinsku vezu baš baš ne mogu da se izlomim ne mogu naći nikog kom iz Crne Gore ili iz Kosova nemam ja nemam lično da pa kažem nemam lično sve porodice koje su dovele do Sve porodice isto koje su dovele do toga da ja postojim. Ali ja imam Banat Makedonije. Makedonije. Ti da, Makedonije. Da, Makedonije i Banat. I to baš kad sam sam, kad je sve tužno, ja se uvek setim. Pa, hvala Bogu. Uglavnom ovako ide. Već, glasi ovako. Zapad ukinuo vize lažnoj državi. Evropo, evo vam Šiptara, vodite ih sve u Evropsku uniju. Teroristi iz Prištine nagrađeni za zločine nad Srbima. Jebote, ko je to? Znači... I ti se kontaš ono matorce. Građani pod znacima navoda Kosova će moći slobodno da idu u države Evropske unije. Sad, ovo je nacizam, ali to je stvarno nacizam. Znači, ovo je Štrajher, ovo je Šturmer. Ovo je Der Šturmer, časopin, list za, za antisemitizam. Kod nas je, što je rasistički odnos prema Albancima. To je, ne, ne, sta ringla, ringla na trojci i šerpa nacionalizma, fašizma i rasizma. To je rasizam. Kad nađu za ilustraciju, nađu neku masovnu fotku Albanaca, neke, neke demonstracije gde nose zastave, uvek nađu nekog lika koji nešto još ono zeva, otvorio oči. A, stavio. Ziljavi šiptar. Stavio, znači, nađe se ziljavi šiptar uvek, ali kao... To je klasičan radikal, mislim, sa bilo kog skupa kod nas. Mislim, ni po čemu ili se ne... Ili čak i ne, znaš što je koliko... Sa bilo kog skupa bilo gde na svetu. Da, da. Zašto ne uzmete, iste, zašto ne uzmete iste te slike kad se prave Aco Srbin mitinzi? To su isti ti ljudi, samo druge nacije. Ili tako. Ili, isti, mislim, i na skupu naj, najprefinjenijeg, naj, ono najprogresivnijeg ćete naći da čovek zažmuri dok su mu otvorena usta. I onda ga slikajte tako i napisite, evo, ziljavi drugosrbijan. Znači to je znači nađi se slika kao pogledaj pogledaj kao naša pogledajte to su ti šiptari to oni se tako izgledaju a da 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 I, Evropu evo ti šiptara vodite ih sve u EU to je to a to je to je mlađi, to je zlorad i zla to je najveći ono najveći idiotizam i to je beda koju imamo mi ne, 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 mi to je, zapravo mlađi, to je tako podgrevamo zlo, zlo i držimo ga, ne podgrijemo, da mi držimo da svi koji imaju veze s ovim naslovom dobili rak i crkavali godinama u najgorim mukama. E to vam ja želim za Evropa, evo vam šiptara. To vam ja želim od sveg srca. Ne mogu, nažalost, ne mogu ništa da uradim u tom pravcu, mogu samo da vam želim, ali vam želim koliko je ljudski moguće. Mrzim vas, moja mržnja prema vama je najveća moguća ljudska mržnja, pa još malo preko. Koliko vas mrzim, majku vam jebem. Znači, to je prosto nevjerovatno da ovakav šljam, to su, taj čovjek je milioner, taj čovjek je neko i nešto u ovoj zemlji, taj čovjek je moćan u ovoj zemlji, od toga ću da poludim. Ono, poremetit ću doga. Čovjek koji piše ovakve nacističke naslove i u ovoj zemlji neki kurac. I to je naša državna ne, politika, čovječ. Čovjek. I to je naša zlikovačka državna politika. To je cenjen, poštovan i bogat. To džubre, ono. Ti ćeš nekog da slikaš da izgleda ružno na naslovnoj strani, majku ti jebem. Znači, ko je nakazo prokleta, ono psihofizička nakazo. Ko je ono, na šta bre ovo liči? Šta je ovo? Ovo mora se zatvori ovo džubre od novina. Ne. Su nacističke novine, čoveče. Šta te, ono, te novine se proizvode ono, da se minimum mržnje stalno... Ma ovo nije minimum, ovo je maksimum. Ovo, bre, čoveče, ovo ljude, ovo je kao da si se israo u mozak čoveku. Pa da, nemaju oni svaki dan ovako naslovnicu, o tome se radi, stalno se podgreva, a ovo je, da, ali ovo je, ne, dno, dno, mislim, ne dno, zlo, zlo, to je zlo. Mislim, zato treba dobio kaznu ono 100 miliona dinara. Mislim, platit će mi to Vučić. Zbog ovog treba... Da se zatvore. Zatvorite im čas, zatvorite im list. Zatvorite im listu, oglobite ih tako da ne mogu da se finansijski oporave. Ti znaš zašto služi ovaj naslov. Ova naslovnica služi... Ko je zlo jebog? Čovek koji... Evo vam šiptar, dobio penziju, da penzioner koji je dobio 18.000 penziju... Čubre jedno pokoje. Pogleda zašto je njemu... Znači, i da svog neprijatelja i svoje probleme, zašto mu je teško i zašto nema
para da kupi lekove i zašto, zašto živi kao što živi, pronađe u, u Albancima. Naravno, to je, to, to je ceo smisao. I to će, taj čovjek će, će od svojih 40 dinara 20 odvojiti za, za informer. Razumeš? To je najtužnije. To je dalje košta 20 dinara. Pa da, i on će se, on će se drogirati. Ma, to, to je njima njihov internet. Mađo, nije, to, nije to dosta. On će sad s ovim naslovom, on je već sigurno, dok mi pričamo, on gnoji se istim ovim na pingu. Pa naravno. Sedi sa Nebojšom Krstićem, pa Bokanom i ostalim, ono, nacistima i smrdi i truje. Drži ovo đubre u rukama, pa u kameru i doda je na to još zla, razumeš? Dodaje na to još zla. Tako je. Poenta je da se ova mržnja nikada ne ugasi. Ovo, ovo je dalje od mržnje. Mržnja mora, jest. Pazi, ovo je vest, mržnja. Vest naslovna strane, Kosovo, idemo... Sko... To, to nije ono kao, znaš, sad, ka, nije ono, recimo, na šta smo navikli, pa kažeš kao, ne znam, ono, zli šiptari hoće da ruše svetinje, albanska policija kod Gračanice, ovo je ovo kao tipa, ovo je naša mržnja zbog toga što je Kosovo nešto krenulo. Ne. Razumeš? Kao građani Kosova će moći da putuju u Evropu, pa kao što, ne, zašto ne bi mogli? Ovo je naša mržnja zato što smatramo Albance nižim oblicima života. I to je ćete suština. Pustiti, rasistički... Zar ćete pustiti životinje u Evropsku uniju? Ali mi... Zar ćete pustiti te životinje to u Evropsku uniju? To pokazuje bedu, jad i bedu ovog društva najbolje. Ovo je dno, ali ovo je dno, ovo je bukvalno fuzono, nemamo mi koristi, imate vi štete. Ne, to, ovo, nam, ovo je nama to, ništa. Ovo je baš vest koja ne treba da se tiče nas. To znači vest koja ne treba, koja bi to ni to je. Samo smo pričali, znači taj taj odnos, to to kako šta radi Republika Srbija da ono šta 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 radi ona služba Republike Srbije da proizvede bedu i zlo Mađo, ovde. Čisto zlo, mi ćemo se udaviti u sopstvenim govnim, udavit ćemo se, znači, pred, na ta mržnja će nas podaviti, crčit ćemo, gušit ćemo tako se. Je, tako je, tako je. Mi, mi zbog mržnje u kojoj živimo svakodnevno, nama se skraćuje ali životni vek. Ali bukvalno, čovječe, kako životni to životni ne shvatamo? Kako ne shvatamo pa ne da zbog shvatamo. Tolike mržnje ne možemo ne može, da imamo ne ništa? Ne može, da. Ne možemo da imamo ništa i umiremo, jede nas, umire nas, kao, kao rak nas jede. Ali, zato što mi nastavljamo, pojačavamo. Sad već više nije naš... Ne, ovo, ovo je vest u kojem nema Daško, Srba i Srbije. Sve može da se objasni. Sve može Mađo, da se ovo je vest u kojem nema Srba i Srbije. Ovo je vest kroz koja... čoveka od 50 godina alkoholičara koga je ostavila žena, a on jer je dalje... Jer je tukao. A on i dalje sedi mrtav pijan, a žena je našla novog, lepšeg, boljeg, mlađeg i otišla s njim na more. A on kaže, idi na more, kurvo. Ne, ovo je idi s kurvom. Ne, jeste, to je... Ovdje nas nema, ovdje Srbije nema. Da, nema, upravo. Ovdje Srbije nema, ovo je kao ono... Pa to je Kosovo. Nema ni njega više. Ne. On ne postoji više. Znači, odnela je decu, da gledamo, odnela je sve, da napravila svoj život, uredila sebi život, lepo živi, ono, probudno, počeli, znači... Grizem sobstveni je. Jezik da ne kažem ne sve što on, želim pa za ovo. Nemoj da... Bukvalno, ono... Ne, možeš, znači... Ne, mislim, ne, bukvalno, šta bi ja uradio za ovo? Šta bi šta im treba uraditi za ovo, ali ne možeš da kažeš. To ne možeš da kažeš i to ne možeš. Nadam se samo ćeš nekom ono luđem to pasti isto na pamet. Ne, da ne, ne, ovo je što ovo je stvarno čisto zlo i ovo je zašto je nama ovako kako nam je. Zbog ne, ne, zbog ovog, zbog ovog nam je ovako kako. Zašto? Zašto je život u Srbiji ovako kako je? E, zbog ovog. I ovo je, znaš, kao mi smo ovo pročitali u Informeru, to jeste stav većinski mog naroda. Tako, da, da. Ali još jedna stvar, zapamti, stav je takav jer im se to sipa svaki jebeni dan. Da im se nešto drugo sipa svaki dan, za godinu dana bi se stav promenio. Jeste. To je, veruj mi da je tako. Znači sigurno za godinu dana. Ima mlađi utisak da mi na silu trpimo dobro, a zlo prihvatamo organski. To me užasno nervira. Imate znaš da se pa, mislim, dobro, zašto, uljuđujemo pa, zašto je lakše srušiti nego napraviti. Uljuđujemo se lakše samo, srušiti uljuđujemo nego napraviti. Uljuđujemo se samo pod pretnjom kaznom, a zlo dobrovoljno volimo da činimo. To me užasno nervira. Prvo se uzme jedan ovah. Onda se preko zgrade magistrata Srpske radikalne stranke u Zemunu centralne otadžbinske uprave baci taj ovah. Ovah pojede jedna koza. Kozu onda zakoljemo i iz utrobe počitamo koje ćemo Hrvate vaseliti iz okoline. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. E. Da, puca nam internet, to što ako se malo budemo prekidali, nije do nas, to je da. Bilo tako kako je. Do vas je. Ali, da, do vas je. A možda jedino što nam puca i nad glavama, jer ovaj, komšnica je Jelena nastavila da renovira stan i tu baš u bolu vertikalu Hilti. Ona je pored nas. Ovaj, to je pored. Na,
Da, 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 to je već stan dvojka odmah do nas. Ne zezaš, čuje se kao da je iznad nas. To je super, super kad odvališ u vertikalu pa čuješ odasvud. Ono. Mm. Kad ubodeš u onu, u noseći stup pa zvrije odakle god. Povijest sa tvrtkom slušajte na zvaničnom radio.hrt.hr. Nova lista povijesti ima na kanalu audio and video dokumentarci, mada su snimci malo loši. Hajnek je kupio Zajčarsko, da znate. Juče su svi mediji, ne znam, za danas je jedan preveli vest za takozvanu državu Kosovo i baš su jadni, ali baš. Mm. Upravo Patreon skočio do neba, zahvaljujući Kenjeri, koji smo svi videli na Dašku, iako fizički nismo pored njega. Kaže, preporučujem knjigu Albanci od Petera Bartla, izdanje Klija. Valjda će tim mrziteljima se otvoriti oči. A, hoće malo sutra, ne, da im daš Srbi, Arbanac i Tucović, pa neće ono, pročitati ono što treba da pročitati. To. Mislim, ima, znate zašto je zaustava? Zato što je lakše biti za ono. Pa da, jest. Neće ljudi ovdje se cimaju nizašte, onda je lakše da samo pustiš da sve prođe pored tebe, te ponese matica, što se kaže. Pripadnici naroda koji su palili susedne države, srušili Vukovar, gađali 3 godine Sarajevo s brda, streljali 8000 ljudi u Srebrenici, bacali ljude u hladnje držali logore, izbace ovu priču. Ne vredi gubiti živce, kulturološki, moralno i u svakom drugom smislu ne pripadamo ovoj žgadi, sve to tačno, tako ama živimo tu. Ja bi to bilo super. Ti kaže sledeći stvar, ja si... brate, to sve nije tačno, ali brate, trebalo ih je više. Trebalo ih je više. Sve to, ja se isto tako tešim kao tipa, nemam ja ništa s njima, brate, imam ja svašta s njima. Čisto, to su ljudi s kojima sam ja stalno interagujem. Kako? Nisam ja ono srebrni letač, evo te i profesor, doktor Manhattan, nego jednostavno ono kao sam tu umočen, sam u to apsolutno ono sa svih strana. Pa dobro, praviš sebi mjehur, pa ono... Pa je... da, ali kažem ti, mjehur je da. manji i sve više pritisak, znaš... To ćeš na druženju, u junu mesecu na druženju vidjeti da nije tačno. Tačno. Mehur se širi. Okean teži da izbaci podmornicu iz sebe, ne izbaci. Mehur se širi da drži i sprema se da napiše novi scenarij, zato bežimo. Bežimo. Jer imaš neku, ono, lakšu Kako temu? Kako ne? Daj mi neku lakšu temu, jebote. Primetio sam nešto na treći sat pod teretom ovih od ove žgadije, jebote. Kad iskuči Kenjara, nema treći sat. Ali, evo, jedno, napao sam te na početku prvog sata, ja sad ću da te opravdam. O ne, zove, ja sam... zove Krajić ukrala nešto. Ne, ne, zanima se zove Krajić. Ja čujem. Druga Krajića pitanja, Milica, šalim se. Biološki razlozi za muški san nakon seksa. Daško, opravdanije za super guzim puno spavam. Zvana klada. To je istina. Za ljudska klada. Super guzim puno spavam. Za ljudska klada, ljubav prosto obožava. Ljubav prosto. Da muškarci brzo utanu san nakon vođenja ljubavi, poznata je stvar. Naravno. Lako utanu i pre vođenja ljubavi, a neki utanu i za vreme. To su pravi junaci. To su junaci. Sad naučnici imaju i objašnjenje za tu pojavu. Te zove se bolokurcitis. Zove se bre udarnički rad, čovjek. Ako vaš partner počne tonuti u san odmah nakon seksa od 4 sekunde, nemojte da vas to uvredi. Ne, ne, to znači da... To znači da niste ni za... muškarci posle seksa zaspu iz raznih razloga, ali nijedan nije povezan s vašim odnosom, veštinama ili iskustvom u seksu. It's not you, it's me. Tako je. Muškarčevo telo, ne znam da si čuo za stranu kočić muškarac, muškarčevo telo se menja nakon orgazma, i to je električno. Nakon organizma. Biohemijski prolaktin, evo sad kupio nas je ovim stručnjem, se oslobađa fizički menjajući njegovo telo. Prolaps, kaži ti. Jeste, muškarac, menja se telo muškarca, postaje deblji i usporeniji. Mlađo, ko ti je taj maratonac što može 4 sekunde? Ma neki ludak što sam čuo za njega. Biohemijski prolaktin se oslobađa fizički menjajući njegovo telo i čini ga vrlo umornim. Tvrdi stručnjak za seks. Tvrdi stručnjak i meki stručnjak. Tvrdi stručnjak. Tvrdi stručnjak. David Seksović. Oj. Kako mi je ovo sve dobro, znači, aj. A kaži mi u rubrici ljubavi, zdravlje ili... A to je dječara se, ja sam se sačuvao sam ovaj pored. A pored je odmah sandale isusovske i kapri ponovo moderne. Znači, isusovke sandale ponovo se vraćaju u modu, mrzim ih posebno. To je ekologično, ja mislim da čovjek posle svake fizičke aktivnosti, pogotovo mi ljudi koji nismo sportisti, razumijem da fuzbaler, recimo to, ali mi nevični ovako, mi ljudi koji smo pojelo moderno doba, posle dva sata seksa da i hat-trick odradi.
mi isto vodimo te statične živote, statične poslove, uglavnom radimo što se kaže sedeći. Dobro. Intelektualni radnici nama kod nas baš to... tražite da se šalimo, jako dugo smo svaki dan u formi. Apsolutno. Mi se šalimo evo, svaki recimo, dan i to nije problem. Da. Ja 10 godina pišem, zelo ako da trebaš ti napišem, daj pošalj, ja ću ti to napisati. Mogu da ti se šalim 3 sata i da se još posle šalim. Tako je, zašto? Odnosno, mogu da se šalim profesionalno kao što sad trenutno radim. Kad završim i sretnem nekog ko mi je drag, ja ću još njima šaliti. Ako je ljubav šala, možemo šaliti. Znaj da nije šala nešto. Ali znaj da nije. Ne, ali stvarno, to je to tako. I ovi, recimo, ovi, ovi fizički pregaoci to. Tako je. Dok mi, koji se, tako, jel, bavimo mi posle toga, nama je to, bre, nama, nama kojima je snoša jedini sport, da, da, šta će mi jadni? Evo nas jebe internet sad, recimo. Jel, sad nam to radi? Da, evo, ono se odvaljuje. To je moguće da je ova, da, možda, ova, možda je ova precvikala ovu, kako se zove, jebim ti šta ko jeste. Šta ko je? Šta ko je ubola? Jelena, Jelena, stanje o ladi malo. Da, šta ko je Jelena ubola i precvikala brusilicom dok je sekla zid? Ja, uspesi našeg u svetu. Jednom sam zaspao u toku Škode Felaciju, bez zebanci, bio sam jako umoran i samo zaspao. Pa da, ja mislim, može se desiti. Ja kao ovaj, seksolog amater, ovaj, izgleda komšnica Hilton udrila u žicu od neta i ja bi se pridružio tom osjećaju. Nego, ovaj, ja kao seksolog amater bi mogu da vam kažem da treba primjenjivati malo i te neke... Ne može se samo biti u napadu da se fudbalskim rečnikom... Pa, naravno, treba zauzeti odrobene položaje. Povremeno treba malo preći u defanzivu, gde su umorni kosač poza, gde su ostale neke... Postoje naš narod izmislio i da kažem poze koje služe da se čovjek odmori nakon poze nakon during the snoosh nakon poze agresivni jebač treba preći u umorni kosač tako sve poze podijeliti po tim tako naravno koje su za mladog neaktivnika znači sve one poze gdje cura gore mogu da budu ovaj odmor poze takozvani ležeće klada ležeće klada mada i ove neke može se preći i na romantični da ne kažem Richard Gere seks sa latinom kako može prevejani baja to je, pa to ti on, to si eks, to si ekser, to si ono kao, toliko si jebu u životu da sad to jednostavno radiš preko kurca. E, pa uvijek radiš preko kurca, ako dobro. Ali, nego razmišljamo o tome, da li ima neki, da li ima neki... Ne, ne, da si me razumeli, ima li, sad ima li poza... Prele jebač, tako zvani, jebanje jednim okom. Do, do, do. Znaš, ono, jako si... Indijanka. Da, da, znaš, ono, jako si kao... Znaš koji je stvari? Znaš koji je Karudijan? Karudijan poza. Karudijan čak ni ne jebe. On samo sedi pored i kaže ono, ono, hoćemo se mrknuti, on kaže, nećemo. Ne, hoćemo se mrknuti, on gleda i kaže, kaže, nećemo. Vidjet ću. Ne, ne vidjet ću. Nećemo. Ma šta nećeš, pa zašto, pa jel ne voljem? E, dok tu si se... ovo govorila, upravo si bila. Tako je. Karudijanisan. Karudijanisan. A da li, sam misliš, da li postoji neka poza koja nije, o, znači, poza da ipak ti nisi dole, a ona gore, a da je ipak malo za odmor. Jeste. Ja mislim da je to. Zvana poza u boljaricama, mislim, ako si na odmoru. To sam mislio. Pa ne, nego recimo ona može može malo romantično, a, klasično. Romantičan, klasično. Može. Hrišćanska misionarska poza, gde ti možeš onako malo da. Pa možeš da se odmoriš, šta? Zabodeš glavu u tepih i ono odmaraš. Pa, ja bih i to na neki način jeste. To je to zvano snorki poza. Za pozu, snorki. Za pozu koju ćeš se ti odmarati, a opet pa, nećeš da. Biti ovaj kako se zove dole, treba vam rekvizit zvali strepon. Ta dobro, mislim i to je isto. Pegging je odmaranje. Pa nego što. Pegging je odmah jedno veliko odmaranje. Tako je, tako je, tako je. Neka se vaša guzica umori dok telo odmara. Upravo to, bravo, bravo dale. Samo ću da kažem što je šteta što na ovakav festival nisu zavjeli Ipsete i Jašara. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Da li su se stekli tehnički i svi ostali uslovi Mladene za tvoj odlazak u... Aha, pa sad ćemo vidjeti zaći kodom žena pesme bude bila. Sad ću da nađem dve duže. Nađem, čekaj, kako se zove ona? True Fate? Pa recimo, ja predlažem sveto dvojstvo True Fate i Let Lavina. Let Lavina. To ćemo. Let Lavinu, ali Let Lavinu out of your ass. Ovi, vratio nam se inače internet, sad nas opet slušate. Prekinuo se bio Jure Stublić, ali vratio se ovi, u njegov dom u predgrađu. Upade vam Jure Stublić u program. Ovi, preporuka za laganu komediju Češke škole Somewhere over the chemtrails. E, ovi, baš kad smo kod chemtrails i toga, ja sam nešto opet povremeno dobijem taj... Što da zapišem sad što si mi rekao? Povremeno ovaj, mi se gledaju ovi... Ja volim ove savremene ruske ratne filmove na temu drugog svjetskog rata, ove što su snimane nakon socijalizma. Ja tu imam baš dobrog akcijalnog filma, uživam da gledam i te njihove mini serije su. To su uvijek dobra produkcija. Zato što su super, što je... montirane su na... Zato što su teške partizanštine naša. Partizanski filmovi su modernom američkom montažom, brzi kadrovi... Kaj Rudin, krvavac, šiba. Šiba, krvavac, što Rus uvek vodi računa o detalju, a vala ostavio im Nemac dosta ove rekvizite. I onda tu uvek
lepo za gledanje i ovaj ne znam šta sam primetio kako pošto ti svi ti YouTube kanali koji kače na kojima možeš gledati sve te filmove sa dobro urađenim srpskim prevodom. Mm. Ne znam, Most Film je stavio sve svoje filmove ovaj u javni domen, imaju prevod na engleski, prevod na srpski, prevod na nemački, prevod Meki uticaj ruski takozvani. Meki ruski uticaj, okej, okay, ja to sam sve to I'm fine with that, gledam filmove naravno, ali mi je jako tužno što kada nije recimo većina tih kanala na kojima ti uzmeš da gledaš ovaj, neki dobar taj kao ruski ratni film, antifašistički, svi related video su teorije zavere. Znači, apsolutno. Znači, pa zato su i služe. Da, jako, jako grozno. Baš je perfect, uzmeš da gledaš, recimo, film, ne znam, Zvezda ili, ili, ili ne znam, ono, neki tenkisti, super filme. Da, sledeći video koji će ti uletiti. Vakcinisani. Vakcinisani, to je sa glavni, to je novi ovaj, kako se zove. Da. O tome kako umiru vakcinisani. Pa onda, chemtrails. Znaš kako to meni, ali mlađe, to kod ljudi, tu kod ljudi stvara otpor prema antifašizmu, prema da, tistima, da se sad uvijesti glavi pravi tipa, ti si bio protiv, znaš, to mi je toliko odvratno. Mm-hmm. To najviše mi, či ja Vladimira Putina najviše mrzim iz razloga što je bukvalno ono... To je KGB za ostavštine, sve to. Koristivši, ono razumeš, ulogu žrtve ruskog naroda u drugom svjetskom ratu, je raširio najodvratniju rusku antimodernu, antiljudsku propagandu. Ista propaganda je, kad poslušajte Boj s četvrtkom ova Rusija posle da, Brežnjeva, znači vi to je to. Bukvalno ne može preporučiti koji pogledaj film, pogledaj film, pogledaj film neki o neki no, dobar, realno dobar film. O ne znam, nekom, ono diverzantskom partizanskom odredu tamo 43. u Belorusiji, ono super priča related film, ono chemtrails, prava istina, pa, a, demokratska demokratska stranka demokratska američka stranka demokratska kao pedophile coven to a sve povezano sa američkim fašistima sa Steve Bannonom sa Steve Bannonom i tako ti to meni to me toliko nervira to me toliko boli ono da ću da svisnem ovaj ja ću da svisnem ako sad ne pustim ajde. U manifestu komunističke partije Karl Marx i Friedrich Engels su iznali osnovne principe naučnog socijalizma koji će postati ideologija radničke klase u borbi za socijalizam. Alarm sa mlađim i Daškom. Kaži mi, spopio jedan letlavin. A, ne da sam letlavin, prvo sam onda kažem, bila lažna uzbuna. Ne, moj mi zezati. Uopšte nije bilo bombardovanje Drezde na kom bombardiranje sam se nadao. Bombardiranje Srbije čačka se nije desilo. Ništa, mate, znači, baš je bilo ono... A kako je gruvao True Fate, ja sam mislio da ispada... Ja sam mislio da će biti milosrni anđeo, kada ono... I feel so extraordinary, nešto izvece... False flag operation je bila. I to neuspešno, totalno. Ne može čovječe. Ja bih nema čovjek ne sve. Mani uđeš u te godine, više ne možeš da si isereš kače. Znaš, da izađe Mr. Henke veličine, ono, pola metra govneta i da se pozdravi. Ne znam, ti nisi everyday shitter. Nisi. Ma kakvi, ja čuvam svoje govno. Ja čuvam svoje govno. Ja svoje otrove, čuvam za sebe i bacam ih. I si everyday shitter? Everyday shitter, da. Ja jednom mesečno propustim. Ja sam dvokenjac, dvodne, da, da. 15 puta mesečno kenjaš. Pa da. Ja 29 do 30 puta mesečno. Znači, a kako izbaciš? Ko manekenka ili baš izbaciš ono? Ko manekenka, depth sef. Charge. Znači, ozbiljno. Depth charge uvijek bude, ono uvijek bude. Kako das bot. Das bot. Das botuješ. Das botujem za srpsku naprednu stranku. Ove, mlade, ne. Samo da imali... Ništa, samo kad smo kod toga... Ove, imali još mladi. Kako ne... Komšinica... Evo, došli Slaviša, dono nam kolače. Hvala Slaviša, srećen rođendan i tebi. Moram da ti kažem, mlade, ne, da je... Ajde brzo, jet set dok ovi... Hiltijevci, da, dok nam mi ponovo prekinu internet. Ajde. Ne može, radovali smo se, što smo se radovali, radovali. Nisam ništa čuo, kad je ušao, ulazi s Kerom, ja se usro jebot, ništa nije bilo jasno. No, da, nisi skontao što se desu. Tebe nema ovo bruji toliko da ne mogu nečem sebe kako razmišljam. Da. U jednom ulazi čovjek s psom visati. Ja nisam čuo od pokušaja kenjanja. Ja nisam kenjanja od pokušaja buđenja. Da vidimo šta kaže korisnac. Ne mogu, znaš, kad mi je pritisak, kad vidim da komši tu buše. Spusti malo instrumental. Da, evo, spušta. Sve jedno isto. Mišao sam da pokrijem ovim bušenjem. Ne radi to tako, nažalost. Evo, ja ću ovako se namisliti. Da, ne mora, razmišljaj o tome. Idemo ovako, lagano. Ovo je sada takva situacija kakva. Ti i smo, ja i smo veliki profesionalci. Large professionals. Kim pretrala s Photoshopom? Šta je uradio? Pa nešto je pretrala. Uzela za sve pare. Posle vreme često ne meti kritika, budući da su mnogi uvereni da znatno uređuje fotografije koje objavljaju na društvenim mrežama. Kim je sada se zbog nove objave našla na Instagramu na udaru javnosti. Kaže da preteruje da photoshopira lice i telo
pozirala je u kupaćem kostimu, ono što je privuklo pažnju je njena ruka, odnosno prst koji je nestao. Čekaj, gde je srednji prst? Pitam se, a što je bila debela u prstu pa ga je sklonila? A ne znam, izgleda se meni prst sklonila. A nije, ja rekao da je skidala sad sa strane šunkice, ove što ja se protivim tome jako skidanje ostaje ovo ona vidi ovo je depresicity koji za koji smo se borili svih ovih godina i Slavica Čukteraš priznaje bolelo me što je ljubav umrla u braku. A dobro. Posle ljubav u braku, ovaj posle skandala sa golim selfijem, Džehva spakovala kofer. Šta kaže Džehva matora? Ne mogu, ja da ne mogu. Ja mislim da Džehva ne želi, ne, ne. Ja za, za mene ona ne postoji. Kako ne Taj postoji? Taj svet ne postoji. Čekaj, ali više voliš Indija Radinović ili Teodoru Džehverović? Vratila bi se Miši Banani, Ana Nikolić se sukobu sa se Mišinom Bananom. Poručila da Rasta laže, a evo do kad je batalila alkohol. A šta, od kad je li do kad je? Oni, to, oni, oni kad ostavljaju alkohol, oni ga oročeno ostavljaju, ili da? Pa naravno, do vikenda ga je batalila, ali pogađa, mislim, dobro pogađa. Voj, do sledeće svirke. Vratila bi se, mi, vratila bi se Mišina na bananu, e, Cecara Žnatović van sebe zbog drugog bunduka. Zvezdan, da Zvezdan, Zvezdan ti je ono najveća faca u Srbiji. Taj Zvezdan... Taj što pegle ženu. Taj što živi u tom realitiju, razumeš? Taj što je sin onog nekog futbalera. Da, onog Slavnića, da. Da. Fukušarka, šta je on, futbaler, sportista, ne znam. Jako mi tog njegovog čalata, tog, tog ove, meni izlako neki jadniji, jadnija varijanta inspektora Blaže. Ovi jeste, ma pa ni izgleda mi koja jadna, vezi inspektor Blaže sa mi. Ne znam nikog čala, kao neki inspektor Blaže koji je još više još gore prošao u životu. Nemam pojma. Nemam pojma. Prelepa Kristina radila u pošti u Beogradu. Prelepa Kristina. Mladene, jebote, rodio se novi Arkant 6, jebote. Već se rodio. Ili se rodio se sin mali gospodin. Opa. Slušaj. Kaže ovako, beba je medena liči na brata. Beba je medena liči na brata Željka. Čekaj, to je Željko, to je Bogdana se porodila. Novi, znači ovako. To Bogdana bila ponovo u blaženom stanju. Veliko slavlje u vili na Dedinju. Dedinju. Znaš kako se zove sin? Konstantin. Krstan, mater. A jebi ga. Krstan, jebote lebac. Jebi ga, šta da rešim. Krstan se zove unuk. Pičku materi. Ona je krofna, velika beba. Plašala sam se da ga uzmem u ruke. Željko je video bebu, zvala ga mama preko video poziva. On je rekao da je mali sladak, čekamo reakciju. Ali ne može dođe, ali trenira. Bilo je, ne može dođe. Nije mogu da prekine trening. Radio je bicepse i rekao je... Se non stop ljubio bicepse. Željko kaže, ljubi biđu. Ljubi, ljubi biđu, je. Ljubi biđu. Dara je nazdravila u Riju, znači da, Dara je trenutno, Dara je trenutno na plaži u Riju de Janeiro. Da, da, gde je nazdravila i Evo, Ceco, slavimo u Riju, neki Krstan živi zdrav. Tako je. Pridružili su se, tu su i Viki Miljković sa suprugom, Sanja Đođević sa čerkom, veselim se, to je blagoslov od Boga, rekla je Ceca, i tako dosta je onako, što bi se reklo. Dea uživa s majkom u Istanbulu. Zauzeti Moka flertuje sa ženama, a to je Moka, evo. E, vidi, slušaj ovo, i Tanja Bošković i Svetislav Bule Goncić, zajednički intervju, naše čerke su odrasle zajedno, a sada iz kupa rade, baš lepo. E, baš mi je drago. Baš vam želim super, super. Ovo, Slavna glumica je bila Čolina prva velika ljubav, samo jedna mi je govorila o njemu, on joj je posvetio svoj veliki hit. O kojoj glumici je? O, kao glumici, kao pjevačici, ha, ha, na, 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 na. Da nije, recimo, Gordana Bjelica. Ne. Da nije, recimo, Gorica Popović. Glumica Jasna Ornella Beri. Ko je to? Fuck. Zdravko Čolić. Jasna Ornella, ne, neko, unclickable je. She's unclickable. Čekaj, she's unclickable. Sad ćemo da vidimo. E, Pišolina Pišek i Videova čerka iz prvog braka se nisu sastale. Odložena rasprava oko podele imovine. Ostala saga, ja ne znam, Pišolina ti uvek znaje da uvek imaš kod nas ovaj dosed. Vidi, Pišolina, mi možda nismo istoričari umetnosti, ali svakako nismo ni bogati. Tako je. Tako da, bar mi smo jedno... mnogo više istoričari umetnosti. Mi živimo, da. Mi živimo životom istoričara umetnosti, a nismo. Ako želiš dva duhovita istoričara umetnosti ovde da te odvale od zebancije, dođi da se zezamo. Naš kauč ti je uvek otvoren. Tako mi nećemo je. Dopustiti da self-feeding mother Nećeš. From the second marriage Tako bude je. Na ulici i da svaki da mi ćemo to da sredimo. Nemoj ništa da brineš. Znači, nemoj da brineš. Mi ćemo se kurvati i ti ostani u kući da kuvaš. Tako je. Eto, dogovorili smo se, znači, podijeli. Za, to što se kaže, za prvo vreme. Za prvo vreme. Aj, zdravo. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor.
majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.